Dobar dan, dobrodošli na K1 televiziju. Niste se verovatno skidali od juče u iščekivanju ove današnje emisije, jer kad smo juče onako izdominirale nas četiri žene, očekivano je da i danas bude neka vrsta dominacije, ali danas ću baš strašno da vas iznenadim. Naime, vi znate da izuzetno volim i poštujem i svoje kolege i svoje koleginice i gledam uvek da napravim balans između muških i ženskih stavova o svemu što pričamo. Vrlo malo žena želi da priča i sa muškarcima na isti način na koji priča sa ženama, jer nekako jedan ogroman broj žena čini mi se iste svoje želje da bude što emancipovanija, što veća feminiskinja, nekako skrajne muškarce, nekako im ne dozvoli i ne da priliku da kažu šta oni misle o nekim stvarima. Sad neko će reći da, tolike godine samo oni govore, došao je red na nas. Ok, polako, nećemo, mislim, da pravimo razdor između muškaraca i žena. Ova emisija poslužit će vam da malo lakše razumete muškarce, jer je činjenica da čini mi se kao nikada nije postojao veći, onako kako bi rekla, to kažu Amerikanci, gap, a mi kažemo veći razdor, odnosno veći jaz između muškaraca i žena. Što je potpuno neverovatno, obzirom da imamo socijalne mreže, imamo emisije u kojima naširoko i naveliko pričamo o partnerskim odnosima, ali retko kad zapravo dođemo do konsenzusa o tome u čemu treba da se slažemo, da li je u redu da su muškarci drugačiji od nas i da smo mi drugačiji od njih, ali da u svemu možemo da se složimo. Evo, današnji muškarci će, nadam se, to da potvrde, a i verovatno, mislim, prvi gost koga ćete vidjeti, rekao, nemoj da me zoveš ako ću ja pričati to što ti hoćeš, ove današnje vaše filmiske. Ja ću da pričam ono što ja hoću i ono što mislim. Ja kažem, pa dobro, ali to je valjda poenta cele priče, da kažeš ono što misliš i da se slažeš sa svojim sobstvenim mišljenjem. Nažalost, jedan ogroman broj ljudi koji gostuju na televizijama i na televizijskim programima se, nažalost, ne slaže ni sa svojim mišljenjima, kamoli sa tuđim. Da skratimo priču, devojke, jel vas zanima šta muškarci misle o nama? Da. Jeste spremne na sve moguće ishode i na sve moguće mišljenja? Ok, neće ovo biti nikakva, kako bi rekla, hejterska emisija. Biće baš jedna pitome ove emisije, jer sam tu ja da odbranim nas žene koliko god mogu i da ja kažem ponešto kao žena u celoj toj priči. Ajde, krenemo ovako. Saša Žika Jakšić, moj prvi današnji gost. Vidi ga kakav je. Jao, cipelice su ti, vidi kakav si frajer. Koliko imaš godina sad, jel smijem da te pitam? Ti slobodno, sad sam, evo još malo, pa punih 60. Kad kažem još malo, to je još par meseci. A nemaš Tomačić? Vidi kako, jel treniraš, jel vežbaš? Ne. A? Ne, bre, kako vežbim. Dobro, videli smo da plivaš. Znači, to smo videli. Ma, to je bilo onako nekad malo čisto da se razladim. Znači, nisam čak i ni tu nešto aktivan posebno. U čemu si aktivan? Pošto izgledaš kao da si vrlo aktivan. Aktivan sam u mentalnom vežbanju. Ne mogu ja da se... Meni je doktor rekao da se ja ne stresiram u ovim godinama. Ja moram da ne čunam sebi, ja se mnogo ne naprežem. Tako mi je rečeno, ja moram da slušam. Dakle, nema naprezanja danas. Ne, smijem ja to. Ja sam lepo rekla, rekao si, nemoj me teraš da pričam ove tvoje gluposti, ove ženske. Nikako. Jel tako? Danas si, kako si rekao, ja sam danas u ime... Ne, rekao si, ja sam otvorio centar za... Zašto? Jeste, ja sam otvorio prvu sigurnu kuću za muškarce. To je moja vikendica i dolaze pa mi se jadaju, pošto ja imam dosta iskustva što se tiče tih, nazovimo to... Ranjenih muškaraca. Pa ne bih rekao ranjenih, rekao bih, znaš, ono, to dođu neke faze u životu i onda sam ja jedan ozbiljan savjetodavac koji to priča iz iskustva. Koliko si se puta ženio? Dva puta. A nije fora se oženi, znaš, to svaka budala može se ženi. Aj se razvedi, mangupe. Znači, definitivno se dva puta razveo. Ali sam se razveo ljudski, pristojno, onako kako bi to... Jesi, Boga mi. Ajde, ako to može uopšte da se negde nekad nazove neki razvod, da bude dobar razvod ili lep razvod. Jer razvod braka se uvek u principu meri kao jedan porez u životu. To niko ne može da kaže da je kao super. Ali mogu da kažem da je nekako sam se trudio i da je to nekako... Mnogo si ti veliki džent. Složeno. Da se razumemo, muškarac koga ja poznajem, a zove se Žika Jakšić, je ekstremno veliki džentlmen prema ženama, a takav si bio i prema svoje dve bivše žene, to znam sigurno. Ja se samo trudim, sa koliko uspevam ne znam, ali ja se trudim, važno da se čovjek trudi. Izvoli, zabodi se gde god hoćeš. Evo, zabosam se.
Moramo pričati i sa nekim ko se razume malo i u te muške i seksualnosti i njihove nedoumice i njihove moći i nemoći u nekim godinama. I zato će moj drugi današnji gost biti Josip Fidanovski, psihoseksualni terapeut i savjetnik za partnerske odnose. I jedan lep, naočito muškarac. Hvala ti puno što si došao. Jesi okej? Mislim, kako kod tebe da ne bude čovjek okej, kad te vidi ovako zbog. Joj, hvala ti, ne onda se da tvoja žena ovo ne gleda. Sram te bilo. Ja pričam i s njom o tebi, tako da to je sve. Stvarno? Ja sam vam... Pa gostujem kod tebe, mora da pričam. I šta te pita žena kad si bio kod mene? Šta te... Mene stvarno zanima šta... Da li je Goca tako kao što izgleda? Što to znači? Ja kažem i bolja nego što jest. Na televiziji. Mršavija, mlađa... Manje bučna, vrlo sam fina, ali tako, devojke, jako sam fina pre nego što su upale kamere. Kad se upale kamere, ja se pretvorim u Gocu Tržan i to je onda gotovo. Koja je najveća nedoumica i najveći kamen spoticanja u muško-ženskim odnosima? Šta ti misliš? Jo, ima puno toga, ali ajde... Je li seks tu generalno problematičan? Kad ne ide, da. Slažim se. Kada ide, on je manji deo veze. Nekako manji deo veze, ne mi molim te to da mi govoriš. Hoću da kažem, nije fokus onda na to. Ali kada ne ide, onda lampice su upaljene, onda 90% se problematizuje stvari, onda nastaju... Dobro. Ti kada pričaš sa muškarcima, je li pričaš podjednako i sa muškarcima i sa ženama ili uglavnom sa muškarcima? I sa muškarcima i sa ženama. Je li ti se lakše otvaraju muškarci u tome koji problem imaju ili žene? Ko bolje verbalizuje svoj problem? Pa žene imaju bolji kontakt sa emocijama i bolje verbalizuju. Muškarci su više skloni da čuvaju to u sebi, ali recimo tokom terapije se... Mada sad tu nema pravila, žene su se dosta promenile i nekako ima i žena koja negde razmišljaju poput muškarca, ima i taj muški aspekt i negde, da tako kažem, sad se sve to nekako izmešalo. Pomalo se iznevelilo. Da, promešalo, tako da idemo verovatno ka nekoj ne diskriminaciji, nego uniformnom nekom ponašanju gde... A pa to mi se ne sviđa, ipak više volim da sam žensko, skroz. Pa ja se slažem, pa ajde, pokušat ćemo da... Da dođemo do toga, ka. Naše polove na pravi način. Sedi, molim te, izvoli. Mi čekamo i trećeg gosta koji naravno kasni. Je li on uvek kasni tako ili samo danas? Pa Mare ne kasni. Mare je mene zvao još pre pola sata i pitao, ja stojim, čekam, da, pošto su mi rekli doći vozač za mene. Dobro, znači vjerojatno bila gužva u gradu. Tako je, vjerojatno je to u pitanju. Nema veze, on čim stigne, mi ćemo njega da ubacimo ovde, jer mislim da on također je muškarac koji baš ima svašta da kaže. Juče sam imala jednu potpuno žensku emisiju, bile su kod mene Vesna Dedić, Marijana Kotevska i Sneža Dakić i pričale smo generalno o ljubavnim i partnerskim odnosima. Naime, teme su bile, prvo, da li šta je fatalna, šta prava ljubav i mislim, kako pravimo razliku. A druga tema je bila zašto i kako se i da li se teže zaljubljujemo u nekim godinama. E sad, pošto ste vi sva, eto i Mare će biti tu, vi ste muškarci koji, mislim da ste vrlo o sebi, pri sebi ti si čak i ono čovek koji savjetuje druge muškarce, a ti imaš ogromno životno iskustvo i mislim da si vrlo otvoren po svim pitanjima. Šta misliš, gde se žene i muškarci fundamentalno i najviše razlikuju i šta im stvara najveći problem u komunikaciji? Gde se žene i muškarci razlikuju? Da. Pa razlikuju se zato što su žene, žene, muškarci i muškarci. Hvala ti, lepo, bravo ti ga, e tako. Od jednog dela koji se zove prosto fizička razlika, muškarci po konstituciji jači, snažniji, predodređeni za neke stvari u životu, žene opet na neki drugi. Što se tiče nekog, hajde nazovemo, psihičkog, mentalne razlike, tu postoje neke razlike. Sigurno da nismo isti ni u glavi, ne funkcionišu isto ni naši hormoni, naše želje, nismo ni isto ni predoređeni i u tom smislu ta razlika postoji, znači ne može da budemo isti. Čak mislim da je to stalno taj neki vapa i non stop žene pričaju mi smo jednaki, mi smo isti, nismo isti, ljudi prosto nismo. I prihvatite to i to nije diskriminacija, nego se prosto razlikujemo. E sad, s druge strane, ja stalno kad se potegne priča između žena i muškaraca, uvek volim da kažem jednu stvar. A to se često čuje i stalno ljudi se trude da generalizuju muškarce sve u jedan koš, žene u sve jedan koš. Ja sam apsolutno siguran i mislim da to ljudi treba zaista da prihvate, da nisu prvo ni svi muškarci isti, nisu ni sve žene isti. Znači, u tom nekom smislu, mentalnom smislu,
u smislu svog unutrašnjeg bića, mentalnog sklopa, moralno-etičkog stabla, nisu isti. I razlikuju se muškarci između sebe i razlikuju se i žene. I mislim da najveći naši problemi kad u ovakvim emisijama kad se rade su najviše izlaze iz toga zato što prođemo te prve generalizacije da su svi muškarci isti, a onda branimo jedan stav muški, a onda s druge strane žene prave ženske. Pa bravo. U principu i tu mi dolazimo do, i onda vrtimo priču do besvesti, u principu nikad ništa ne kažemo jer smo pošli sa jednog pogrešnog stanovišta. Evo, ispravit će me profesor, doktor. Da. Pa ne, ja ću držati malo protiv težu, čisto da bi ukazali na drugu dimenziju, a to je da, bez obzira što smo svi različiti, to je što su muškarci i žene različite, u osnovi su isti, imaju iste potrebe, iste želje, veoma je to slično, duboko dole psihologije i muškaraca i žena je, da kažemo, gotovo identična. Znači, on je najbazičnije potrebe za ljubavlju, za sigurnošću, za povezivanjem, za pažnju. To je sve gotovo isto. Način na koji dolazimo do toga je različit. Recimo, i na koji pokazujemo sve, to je u fundamentalnom. Tako je. Muškarci su tipični po tome da kroz seks dobijaju mnogo toga. Znači, oni ne bi da pričaju previše, ali bi da uđu u tu seksualnu aktivnost, to je su telesnu neku aktivnost i kroz to da se nekako povezuju. Ženama, s druge strane, potrebna neka intimizacija i pre toga razgovor gde će oni da stvore neki... Ženama treba priprema malo, jel? Da, jest. I muškarcima treba priprema, što je možda malo čudno iz neke perspektive ako gledamo da seksualno uzbuđenje brzo kod muškaraca ide na gore, ali njima je potrebna priprema i predigra da bi nekako, kako da kažem, potpunije osetili taj seksualni čin. Nije seksualni čin i aktivnost samo jedno pražnjenje genitalija. Muškarci to moraju da razumeju dublje i to im pomaže nekako i da i održe i bolji kvalitet erekcije i da prolongiraju ejakulaciju i tako dalje. Znači, muškarac ima mnogo koristi ako nekako u tom nekom smislu sledi ženu i malo se prilagodi njenom senzibilitetu. Jo, teško tebi na tim tvojim savjetovanjima. Samo da uvedemo ovo gospodina. To sam teo da ti kažem. Dakle, nije puno zakasnio, nećemo mnogo da ga bijemo po guzi. Aleksandar Mare Milošević, Saša Mare Milošević, izvini. Kao što si lep. Jao, kako si lep. Što si ti ozbiljna, ja nisam navikao da te vidim u tom izdanju. A, čekaj, tek sam... Sem što pratim ovu tvoju emisiju. Tek sam počela. Dobro večer svim. Današnja tema je, pazi, ja ću ti pročitam, kaže, šta muškarci žele, kako razmišljaju i kako oni vide razliku između muškaraca i žena. Sve što je Žika rekao, ja se slažem. I to je to. Ništa ne ideš kući onda. Pa ne, doći ću da podržim druga. Da podebljaš. Dobro, sedi, molim te, pored Josipa. Mili moj. Poštovanje, Saša. Mare, pitala sam, evo, dva ove momčine i ti si treći. Juče smo imali baš žensku emisiju. Neudobno ovo. Neudobno je, a znate šta ću vam reći? Preudobno je, nego... Izvinjam se ako sedim nepristojno, prosto. Ne sediš nepristojno, daj mu jedan tamo jastuk, ti imaš dva. Ne, dobro mi je. Ne, pa vidi sad. Ali onda se guzovima malo još povucite nazad, da mi budete iz... Jer ako sediš ovako, izgledat ćeš kao da imaš veliki podvoljak, a ne. Vodi računa samo kako će izgledati. To je najbitnije. A šta ćeš pričaš, nema veze, ali tako? Mare, ti si umetnik čovek. Dobro, hvala. Jel voliš žene? Volim. Sad te to ne pitam na način, mislim, ti si oženjen čovjek, imaš decu i tako dalje, ne pitam te to na neki proaktivan način. A da li imaš utisak da ih razumeš? Baš mislim da ih razumem. Stvarno? Da, baš mislim. Pa pohvalit ću ti se, možda znaš, možda i ne znaš, ali sam neko ko se bavi pisanjem i tekstova, između ostalog. Znam, naravno. I moji najbolji tekstovi upravo za žene su nastajali tako što sam se potrudio da razumem njihov, ajde kažem, da vidim njihov ugao, iz njihovog ugla posmatram život. Imam rođenu sestru, ja sam mlađi brat i prosto nekako imao sam tu šansu, ona je 10 godina starija od mene, da rastem, ono daš, to su već bili devojčurci, 14, 15, 16 godina. A drugačije to kad imaš sestru? Nisu ni bile svesne koliko sam ih ja špionirao, znaš. One su već tada pričale onako one prve neke svoje devojačke iskustva, razmenjivale i tako dalje. Ja sam tu se švrčkao i špionirao.
Tako da sam... Kupio si fore. Mnogo toga sam čuo iz prve ruke, znaš, tako da... Aha, dobro. Imao sam drugarice da one nisu ni znale da, da ih ja ovaj, slušam, ali ovaj, generalno nekako su me uvek i zanimale žene i to šta žene misle određenim stvarima u odnosu na nas, nas muškarce. Ovaj. Jesmo ti spržile mozak? Pa ne. Ne, meni su to nekako sve logične stvari. I nekako, moram da budem iskren, uvek sam na strani žena. Ne zato što sam sad ja neki kao idealan tip, daleko od toga, nego nekako, to je možda i nešto što je usađeno i vaspitanjem. Moguće. Ovaj, ali stariju sestru uvijek kažu da su to muškarci spremni za potpuno drugačiji odnos prema ženama. Nekako, ovaj, shvatam šta znači biti slabiji pol. Eto, milion puta sam... Ti misliš, stvarno smo mi slabiji pol? Da, jest. Fizički? Fizički se... Znaš koliko sam malo puta prebila ono nekog muškarca? Doduše, on se nije ni branio. Raša mi se nije žalio, doduše. Našla si jače kod sebe, konačno. Ali, ovaj, generalno, zbog postavki u društvu, koje nisu sada, nego su prosto neko nasleđe viševekovno, ovaj, žene su tek u prošlom veku uspele da dođu malo do, do, do glasa, do mogućnosti da se izraze i u zadnjih 20-ak, da kažem, godina vidimo jedan ogroman zalet u tom smislu u postavljanju te neke jednakosti koja često sad već možda bude izvitoperena. Tako da, sam... da, već je prešao granicu da, neku. E, sad da, tu da. Treba biti jako pažljiv. Ono što je Žika, nisi bio tu, Žika je rekao nismo jednaki, nismo isti, ni fizički, ni mentalno, ni emotivno. I to je nekada ženama mnogo teško da prihvate, a zapravo je to lepo što nismo isti, je. Što nismo jednaki. Meni je dugo trebalo to da shvatim, moram to da priznam. Naravno. Nije mi bilo lako, jer sam često u životu imala sama kao žena mušku ulogu u svojoj vezi, u poslu. Ti znaš da su žene u ovom poslu našem nekako izloženije i da bi ja ostala neokrnjena, da mogu uzdignute glave da hodam ulicom. Nekad sam morala biti i više muškarac nego što sam smela biti žena. Ali daj da pričamo o jednom ogromnom broju žena koje su, kako bih rekla, često zbunjene muškarcima, muškim odnosom prema ljubavi, prema intimi, prema vezi. Recimo, u prošloj emisiji su žene lepo rekle, znaš, kaže, mi uđemo u neku vezu s muškarcem koji u jednom trenutku vrlo racionalno proceni i kaže sebi, ovo nije žena za mene, ja mogu s njom da imam seks, mogu da budemo i u vezi, ali ne vidim da bih bio s njom u braku, i oni to vrlo racionalno prekinu i kaže, to je legitimna stvar. Dok mi žene smo u stanju da popravljamo, opravljamo, gradimo, lepimo, u nadi da će taj muškarac biti taj neki idealan, ono već odavno zna da ja nisam za njega. Ali nije to ženska karakteristika, ima i mnogo muškaraca koji to radi. Stvarno misliš da ima? Ja znam mnogo, da, ja znam ih mnogo. Yes. Koji od početka... Si ti kad to, Žiko, radio? Da lepiš i da praviš ženu na nešto što se tebi sviđa. Verovatno, jes. Mislim, generalno... Evo vidiš, ja sam sad naučila jednu novu stvar i baš vam hvala na to. Pa ja mislim da ljudi, nevezano za žene, imaš prijatelje i čak i u svakim nekim tim međusobnim odnosima mi na neki način te ljude koji, do koji nam je stalo, mi nekako pokušavamo da nametnemo svoje stavove za koje smatramo da su ispravni. Na taj način možda se trudimo da popravljamo drugu osobu. Pored da, da oblikujem. U tom smislu sigurno da... Da čak i onim, u onoj prvoj fazi i tako dalje, ajde ljudi, kad se zaljube i prosto ne niti želiš, niti imaš vremena da se baviš time šta ne valja kod druge osobe, nego se baviš onim što je lepo i tako dalje. Međutim, kad se izađe iz te faze, kad počneš da primećuješ neke stvari, prirodno je da... Koliko vam ta kod muškaraca ta faza traje dok ne počnete primećati? Nema, ja mislim da tu pravila nema. Stvarno? Pa zašto bi bilo? 16 godina. 16 godina si to rekao. Ili ja mogu da se zaljubim na dan. Meni to uopšte nije problem. Znaš kako, ja sebe dovedem u to stanje i onda je meni to sjajno. Jer i sam, šta te odljubi? Odljubim se ja posle. Ali ja hoću ti kažem da ja sebe mogu da dovedem u stanje tako. Ja to radim svojom nekom autosugestijom, kao oni što ovi Bude i ovi jogi majstori, razumeš? I onda ja uđem u to stanje, ja toliko volim, levitira, toliko sam ja spreman da oduševim. To, i meni to prija. Dobro. E to posle možda traje i samo jedan dan ili dva, možda traje i mjesec dana, ali definitivno... I onda ta neka žena koja je bila s tobom takvim pomisli, zabola sam... ono, keca na dva popa 100%, ono, kako se zove, Flash Royale, i onda ti kažeš, to je bilo to, ajca, ćao,
Ćero, nije ovo za tebe, ni za mene. Znaš čemu se radi tu? Prirodno je kod svakog muškarca i kod žene. Prirodno je ti kad si s nekim, hoćeš da ostaviš utisak, hoćeš da oduševiš. Dobro. Ja onda sam izračunao da ja mogu da oduševljavam jedno godinu dana. To otprilike, i onda kad ispucam sva svoja oružja i sve, idemo onda na novu... posle ulazim u fazu gde ja onda polako postajem nemoćen i da se ponavljam i onda mi posle nije interesantno. Tebi nije interesantno. Pa nije, kad je, ali je prosto... Kad si se ispucao. Pa možda sam ja neki egzibicionista, možda sam ja neki čovek koji... kako se to zove, doktore? Kad neko to nešto sebe predstavlja, voli da egzibicionira se, ili šta već radi? Može biti to, može. Manipulator, bre, jedan, bre. Ni sa majke mi, ja to radim iz srca, veruj mi. Ja kad oduševljavam, ja to radim punim srcem. To je nemerljivo. A zašto želiš da oduševljavaš? Pa zato što mene čini srećnim, zato što vidim da se ona raduje. Ja volim radosnu ženu pored mene, volim nasmejanu, oduševljenu. Čekaj, ona pored tebe može bude radosna samo godinu dana, a posle toga šta? Pa posle ja ispucam sve moje naoružanje i onda posle... A šta ako ona krene da puca, pa mi se to svidi? Ja mislim da se druga stvar desi, ali moram se umešati, izvini. Počnu da rastu standardi sa one druge strane. A, misli, onda hoće još oduševljenje. Onda... To smo mi krivi. Da, to je to. Tu on jednostavno, ovo što je on ispričao, izvini sad što ću ja da probam da te malo prevedem, ali to negde je opšte mesto. On jednostavno nema kalkulaciju. Znaš, mi smo naivni za žene, realno pričamo. Pričamo realno. Jel mislite da su muškarci naivni? Glede, one... Ne, dozvoli. Samo ti kažem, on kad uđe bez kalkulacije, zato tu nema mere. Ali vidi, slažem se. Evo sada mi dolazimo do toga i sad prvi put neke žene čuju da muškarci ovako razmišljaju. Najveći broj žena misli da ako je godinu danas nekim u vezi koja je toliko oduševljava i koji toliko igra oko nje, da je to to. Nije. A on samo želi da oduševljava. A sad će. Jel vam to sada jasno? Pojednostavio. Ne ložite se baš uvek da će to traje do kraja života. Pojednostavio je, samo veruj mi, samo je pojednostavio. On to sve radi iz srca, nisi obratila pažnju. A o tome pričam. Radi i mare. Evo, doktori, ti to radiš isto. Kako? Možda sam radio nekad. A sad ne. Sad je oženjen, ne. Sad si oženjen, sad nemaš potrebu sada da se ističe. Sad sam na televiziji, ne smijem da pričam o tome. Mnogo teže bre u braku da se ističeš nego kad na godinu dana menjaš isticanje. Nema, tu više gotovo, ta magija je prošla. Ma magija, to je zaljubljenost i tog oduševljavanja. Moram ti kažem da... Ja mislim da njega loži zaljubljenost. Tako. A on se loži na zaljubljenost. Ajde, šta je rekao Scott Peck da je zaljubljenost? Scott Peck je rekao za zaljubljenost da zaljubljenost je jedna hemijska reakcija koja čovečanstvo služi isključivo i samo za produžetak vrste. Taj naučnik veliki. Jeste, ozbiljan je naučnik. Baš. Jeste, pa gde je on, koliko se put razudio? Ne znam, nisam čitala, ali je pisao neke sjajne knjige. Čuo je pisao knjige, pišu svi knjige. Je on napisao knjigu i on naučnik. Ajde, beš tamo. Nećeš s njim lako to da znaš. Neka da on mi izazov. Kako se zove? Scott Peck. Scott mora dođe kod mene da ga ja naučim. Put mi se ređe ide, ne znam da li da ga on propita. Pozdravi ga. Da ga on propita. Čuj, on zna kao za produženje vršta. Pa da, kaže da ta vrsta zaljubljenosti, to što nas trese, ta hemijska reakcija na ženu ili muškarca, se javlja isključivo i samo da bismo stupali bezglavu u intimne odnose. I šta je tu loše? Pa to ti kažem, nije ništa loše. Pa to je Bog tako namestio. Pa to ti, pa o tome pričamo, nije on ništa pogrešio. Pa jeste, ali on to je predstavljeno to kao da to nešto ne valja. Ne, to nije loše. Jeste, jeste, evo doktornik ti kaže. Zaljubljenost ima svoju funkciju i božanski osjećaj kad se zaljubljujemo. Da si bolestan, Bog. Međutim, ima i drugu stranu medalje, tako. Ja čak imam teoriju nekada da ta zaljubljenost prističe iz neke, da kažem, blage anksioznosti ili neke nestabilnosti, jer onda kada se osjećamo tako, mi pravimo neku maštariju, fikciju da sa nekom tamo će nam biti ne znam kako. Ti misliš stvarno da Žika ima anksioznost kada je zaljubljen? On zna da je ova pala i da ne zna da je udara, razumeš? Dajem ja fikciju, nikako da sa... Ne, ja se trudim da oduševim, nema tu fikcije. Ja se ozbiljno trudim. Dobro, to sad možda polazi iz nekih drugih motiva. Zašto on se... Dva puta ženje boli guvo čovek, sam vidi. Ko momak živi, boli guvo. Ne, kaže me, to je dobro. To je dobro, pa šta fali tebi? Tebi lepo. Meni je dobro, nekim nije dobro. Moraš često oduševljavaš. Evo, daj, prekinuli smo ovdje. Da. Josip. Ajde ovako. Mislim da u tom
razvoju našem ljubavnom, je li tako, svi krećemo neke zaljubljenosti, ili trebalo bi tako da bude, kad smo mladi, da. Međutim, kako starimo, trebalo bi ta tendencija zaljubljivanja da bude manja. Da budemo proračunati? Ne. Ne. Racionalni. To je pravo. To vidiš kako ženski mozak razvi. Sad sam uključila, na primjer... Jer ako nas vode samo, da kažemo, nagoni, primarne emocije i tako dalje, onda nekako ne vladamo dovoljno dobro sa sobom. Ima ono da i strasti često može da se sklizne ka stradanju i zato treba biti malo obazrivi, znači emocionalno inteligentni. Iz te perspektive za uljubljivanje kao tako, da, pogotovo danas u tim knjigama, nije na ceni. A iz druge strane, zaljubljen čovjek, ovo je od uvek bilo tako, izgleda kao budala ovim drugima, a njemu je lepo. Žiki je lepo kad je on u tom modu. Nama je lepo, znaš kako on nas sve ono kako se kao leptirić igra, čovječ. Pa jest, problem je nastaje... Sigurno lepo kad je zaljubio. Problem je nastaje kasnije, je li tako? Kada prođe godinu dana. Tebe to godinu dana drži? Zavisi, može i dva dana samo. Ali ja nemam problem posle toga. Ja lično nemam problem s tim. Ja ulazim u moj racio, i ja to sve lepo sebi objasnim. Racionalno to sebi objasniš. Sve meni je okej. Okay. Ja nemam problem s tim. Nikad sam zaljubljen, nikad nisam. Žene su oduševljene. Vidi kako gledaju sa, u fazonu su gledaju. Bože. A dobar frajer. Vidi kako dobro razumemo. Izgleda. Izvinite. A kako je harizmatičan, a? Opet smo prekinuli doktora. Samo da kažem. Vini, molim. Ja govorim u moje ime. Znači, prosto nemojte dobro, sad... Dobro, mi želimo da čujemo iz iz moje glave. Ne i tvoje mišlje i tvoj stav. Ne, ja mislim kod Žike da je emotivni aspekt jači. Kao kod žene, o tako. Žene dobro. Su sklonije za ljubljivanje. Jesu. Je li tako? Ovo, brže se zaljubljuju žene i brže se odljubljuju muškarcima. Svarno. Postepeno si im potrebno. U seksu je drugačije. U seksu muškarci brže se zagreju i brže... A to ti izvini, ne znam, kod kojih žene to da. Okej. Okay. Da. Nisu sve žene iste i nisu svi muškarci. Jeste. Tako, uvijek da pođemo. Generalno. Ali ima jedna statistika koja je takva kakva jeste, pa se prema toj statistici kaže većinski ovako jest. I onako. A da smo svi isti, nismo, slažem se. Da. Tako da mislim da Žika neguje tu emotivnu, da kažem, poetsku dimenziju stvarnosti, ne onu matematičku, logičku, proračunatu, i on ima svoju računicu u tome. Ima svoju matematiku u tom, da kažemo, davanju. Verovatno očekuju neki reciprocitet. Ljudi koji davaju i tako žele da oduševe, je li tako? Očekuju isto, pa logično. Da. Ne. Ne očekuješ? Ne, ne. Ja samo očekujem osmeh. Očekujem kako prosto... Da nemaš nervozu, nemaš pritisak. Pa ne, nego prosto to je zadovoljstvo davanja. Jest, slažem se. A kad to zadovoljstvo davanja, tu smo mi krivi, evo, doktor, mogu samo, pošto je vrlo... Može slobodno. Zadovoljstvo davanja, to je jedno moje lično zadovoljstvo. Ja se radujem kad nekog činim srećnim, tako? E onda, tu mi napravimo grešku. Ni krivi, ni dužni, mi onda preteramo sa tim davanjem i onda prosto naviknemo žene koje u suštini to možda nisu ni očekivali u toj meri. E onda kad mi posle se umorimo malo, posle određenog vremena, kad mi onako nekako kao mužjaci... Malo opustite. Tako je, kao mužjaci, kao osvajači, kad smo mi osvojili kompletnu teritoriju. Normalno dođe do zamora, prosto nemaš ti toliko naoružanja da oduševljavaš non stop u tom ritmu i u toj količini kako možeš u početku, je li tako? Dobro. E onda se desi jedna druga stvar. Osoba se navikne na to, jer to si ti sam stvorio. E onda ona počne, prosto kad ti to malo umanjiš, onda njoj to fali. Onda ona počne da zahteva. E, onda se dešava moment. Nervoza. Zašto je problem? Problem je taj što ja onda, ako to radim pod moranjem, onda ja nemam osjećaj davanja. Ne uživam jer nemam taj osjećaj. Ja samo kažem jednu stvar. Nemoj da mi oduzimaš osjećaj taj davanja moje radosti što ti nešto pruža. Jer ako ti, kao žena, ne znaš da to nekako suptilno svoju neku želju postaviš. Ne da to bude moranje za mene, nego nekako da me ubaciš u moj mali mozak, da ja sutra dan pustiš vremenu, pa se ja sam setim da te oduševim tim. Pa ja to sam tebi uradim. Pa onda vidim da si oduševljena, onda se ja radujem. Ali, ako ti meni posle toga tu želju izražiš nespretno, mogu tako reći, da ja to doživim, da ja to doživim kao neko sad moranje i moju obavezu, e onda ja nemam radost davanja. I onda ja
onda prosto ja počinjem da se bunim protiv toga, ali opet govorim i vraćam se na početak priče. Mi smo krivi, bar ja kod mene. Ja sam taj. A ti preteraš. A ja sam taj koji navikavam na to. Napravi grešku u koracima. Yes. I to ti je preteraš, da, da. Pa preteraš. Ništa, evo, da, da znate da ne. A ja volim da duševim, ja ne razmišljam, ja se ne štedim. Mare, kada pričamo o ženama i o vašim... Prvo, da se razumemo, ja mislim, ne znam, evo, sva trojica ste muškarci, dobro, ti sad moraš silom prilika i posla, ali kada ste privatni, kada ste u društvu sa drugarima i to, da li vaši razgovori uopšte teku u pravcu ljubavi žena? Da li muškarci na taj način razgovaraju uopšte ikada, ili ste ipak malo, da kako je bilo vre što smo bili doma, znaš? Ja nekako imam utisak da muškarci mnogo manje pričaju o partnerskim odnosima među sobom, možda više sa nekim svojim drugaricama, sestrama i tako dalje, a da među sobom, za razliku od žena, koje na 1, 2, 3 se otvore i uđu vrlo intimne, jeste to doživjela 100 puta, da sretnete ženu negde na nekom putovanju, prvi put je vidite i onda je otvorite i pustite ceo svoj život pred nju, da vas ona kao nešto savjetuje, da vas sluša. Da li muškarci tako funkcionišu? Pa, da, funkcionišu i dosta pričaju. Pravi prijatelji i dosta pričaju o tom. Stvarno. I to, evo, pa reći ću ti najkonkretniji primjer. Evo, nas dvojica smo i osvanuli mnogo puta u razgovorima koje kakvim, evo, vezanim lično za njega. Uopšte nisam dovela klasičnom muškarcu. Promašila se. Vezana lično za njega, vezano za lično za mene. Dobro. Je li idete baš u te duboke detalje koji vas vam boli? Tu je možda razlika. Tu muškarci, ajde kažem, Ne pričamo o onoj intimi što žene često sebi dozvole za stolom, kako im je bilo sinoć sa mužem ili sa momkom u krevetu. Dobro. To muškarci u principu ne, baš, ne rade. Bar mi ne radimo to. Nema tih detalja u tom smislu. Pričamo o postavkama, o suštinama. Dobro. O eventualnim problemima i o eventualnim iskustvima onog drugog. Znači, u toj nekoj priči. Da, i tekako je to važno. I imati čoveka, prijatelja s kojim to možeš da podeliš, do čijeg mišljenja ti je stalo, jer... Ali kontam da vi nemate puno takvih ljudi. Morate pa da imate možeš, baš blizak ali, odnos. Ali ne možeš ni da imaš, nije ni prirodno to. Znači, pa dobro, o tome ti pričam, žene su u stanju da se otvore nekoj potpuno nepoznatoj osobi. Slažem se, meni se dešavalo često u poslu kojim se bavim, da od, evo, koleginica tvojih konkretno, koje i ne poznajem dovoljno, saznam baš nešto što i ne želim da znam. Ali to je dobro posle za muziku, da dođe do sjajne muzike. Pa zato kažem, ali nekada su to shortcut varijante, znaš, ono, prosto se tako negde bolje upoznaš, ali da, žene su u tom smislu mnogo direktnije. Kada shvate da je s druge strane osoba koju to mogu da kažu, s tim što su kriterijumi mnogo niži. I prosto su emotivno otvorenije, to ne znam kako bih to rekao. Jasno. Pa onda i o svojim problemima pričaju mnogo lakše nego muškarci. Znači, glupo je misliti, a ogroman broj žena tako misli, da muškarci zapravo nemaju nikakve probleme, da oni samo nešto, mislim, imate vi zapravo, da li o svojim emotivnim problemima pričate, da li ste ikada bili, jeste imali nekad neku ljubav koja je bila nesrećna, neostvarena, problematična i da ste pričali sa svojim drugarima? To se stalno, da mislim, ja bar imam dosta prijatelja koji imaju takve, ajde da kažem, ja i trenutno neke imam prijatelje koji imaju, to je stalna pojava. Znači, nije to samo s jedne strane i mi prolazimo normalno, u istom svetu živimo, prolazimo kroz velike neke i lepe i ružne stvari i to prosto... A ste svesni toga da žene uopšte ne percipiraju uglavnom tako muškarci? Žene ne percipiraju, ja ti kažem, u zadnjih 20 godina se mnogo toga pomešalo. Mm-hmm. Mnogo se stvari... Šta ti najviše smeta u tome što se pomešalo, pa, i što vidiš kao problem za buduće muško-ženske odnose? Pa, evo, moram da budem potpuno ovako da kažem iskren, tako i kapiram i naš odnos inače, ali ja imam tri sina. I veruj mi, sve ovo što ti pričam sada, ja to pričam i kao otac koji mnogo priča sa svoja tri sina. Mnogo je važno da muškarac bude muškarac i da mu žena dozvoli da on bude muškarac. Šta to podrazumeva u muškom svetu? Evo, ja ću pokušati da vam kažem šta žene očekuju od vas, ali evo, za svu trojicu pitanje, jako si dobro počeo temu, šta za vas podrazumeva da je muškarac muškarac? Eto, šta je to za tebe? Ženama je najteže da izgovori jednu vrlo prostu rečenicu, a to je bravo majstre. Šta sam vam govorila? Znači, hvalite mu se nekad, tako je. Dobro.
sve što on radi se podrazumeva da on treba da radi. Yes. I nekada to ide u beskraj. Tu negde je i ovde, da kažem, zamkica kod mog brata Žike i druga, što jednostavno, znaš, nekako sve postane da se podrazumeva. I granice se pomeraju. Idemo, mm-hmm. iz dana u dan, idemo. Idemo još više, još više, još više. Na kraju ti kapiraš da ti nećeš moći da ispuniš, da ti nisi onaj princ na konju, nekome. Da si ti jednostavno neko ko je tu zato što si možda nešto najmanje zajednički u trenutku, da si ti neko rešenje koje možda nije dovoljno dobro za tog nekog. I ti počinješ da se osjećaš jako loše u svojoj koži. Jer ti jednostavno ne vidiš radost sa druge strane. To je to. Pusti ti iznuđene radosti, to je to što njemu smeta. Znači, ti vidiš da ti sa svojim, svim onim što činiš, ti više ne možeš da zaradiš ni bravo majstor. E, to je ono gde žena treba da bude to što žena jest. I žene ne smeju da zaborave njihovu ogromnu ulogu u svemu, u svakoj pori, od porodice pa do društva. Žene su pravi stvaraoci. Mi smo asistenti u toj priči. A što te voli. Pa ne, ali to jeste tako. Ako krenemo od toga ko donosi život, fizički ko donosi život, kome je data ta uloga? I u ime čega je donosi? Pa onda šta mi radimo u toj zajednici i tako dalje? Znači, jedan deo mora da ostane iza tog muškarca. Znači, a to je da se osjeća kao muškarac, kao neko ko je zaštitnik tog nekog malog plemena. Plemena, šta god, kako god, za te male zajednice. Da, nismo se zapravo dalje od plemena mnogo ni makli. Ne sme da ima problem sa sobom nijednog trenutka, da li je on to i da li se njemu daje za pravo da je to. To je cela priča. E, pa sad vi razmislite. Znači, u mudrosti žena leži blagostanje ovog sveta, veruj mi. Zbog žena su nastali ratovi, zbog žena se i dan danas rad, zbog žena se dan danas momci potuku na ulici. Zbog žena se pišu pesme, zbog žena se pati, zbog žena se postaje bolji. To je sve, sve to tako funkcioniš. E, žene samo sa tim svojim ogromnim naoružanjem, što kaže Žika, naoružanje, sa tom svojom moći, trebaju da znaju šta rade. Jer nije sad daš detetu neko, što kažu, neku moćnu spravu u ruke. Najčešće će se napravi grešku neku, sigurno će napravi grešku. Ali žene nisu, kad kažemo odrasle žene, moraju budu svesne svoje uloge u opštem, u društvu i da koriste tu ulogu pravilno. Bravo, Mare. Šta je za tebe muškarac da muškarac bude muškarac? Šta je to po nekoj tvojoj definiciji muškarac u jednom odnosu? Znaš, žene često imaju zabludu upravo to da muškarac treba i da me voli i da ima sjajan ljubavnik i da mi je najbolja drugarica i da ume i da opere i da čekaj... Najčešće ne traži da bude najbolja drugarica. Kako? Najčešće ne traži da bude najbolja drugarica. Ma veruj mi, današnje žene traže od muškarca i da mu se poveravaju i da on rešava njihove probleme. Da mu se žale, da, ali da mu se poveravaju, ne. U jednom odnosu muškarca žene, dva drugara, bilo kakvom odnosu dva biće. Kad ti kažeš žene očekuju to, očekuju ovo, očekuju ono, šta je to što nude za uzvrat? Koja je težina s druge strane? Ako sve to stavimo, pa probajte zamislite onu vagu da ima dva tasa. Znači, s jedne strane su moje želje. Šta ja očekujem? A druge strane je ono što ja investiram u to. Šta je to što ja dajem da bi to bilo u balansu? Ne može stalno ja da očekujem i da tražim. A da s druge strane, pa ja sam žena. Čuj, ja sam žena, pa šta? Pa ja sam kao lepa žena. Pa šta? Pa ja sam kao zgodna žena. Pa šta? Pa mene i drugi žele. Toliko... Tu je jedan taj moment što se taj, prosto ta muška inicijativa, zaljubljenost, taj ono što se kaže i to što mi sad sami sebe forsiramo u tom nekom osvajačkom duhu, da nazovem. Ali s druge strane, upravo govorim da mora da postoji to, ako ajde da svedemo na jednu prostu matematiku, ajde da svedemo na da isključimo proste emocije, emocije nema, ajmo gledamo totalno racionalno. Znači, u jednom odnosu muškarca i žene, ja kao muškarac nešto očekujem, no tako,
ali ja u to moram da investiram. To je s jedne strane moja investicija, s druge strane nešto što ja dobijem. To mora da ima neki balans. Jer ako moje investicije budu prevelike u odnosu na ono što ja dobijam, to onda nije biznis. Ako pričamo u tom odnosu, to onda nije, prosto nije u redu. S druge, kad bi sad žena... Ako nije u redu žena, u biznisu, onda nije ni u emocijama. Ako pogledamo sa ženske strane, dobro, na istu stvar, na istu tu vagu, ovde su moje očekivanja, je li tako? Da. Da bude ovo, da bude ovo, da to. A ovde su moje investicije. Kako merimo te investicije? Koja je težina te investicije? S muške strane to može bude, ok, ja idem zarađujem novac, materijalni moment, obezbeđujem ovo. Obezbeđujem... Sa ženske strane ne očekuje se da žena zarađuje novac pa da to bude i u materijalnom smislu. Ali onda mora da se pretvore u jedan drugi smisao. Da ta investicija isto bude, ima svoju težinu. A ne samo investicija, pa ja sam žena. I ja sam, opet ću se vratiti, ja sam žena, ja sam lepa, ja sam zgodna, svi me... Uspešna. Ili već šta god. To nije tema kad ja gledam s moje strane. Ja kao muškarac očekujem upravo ono što sam ti rekao. Ne očekujem zahvalnost za moju investiciju u smislu zahvalnosti, ne znam, nekakve. Ali očekujem zahvalnost u smislu da se moja investicija poštuje i da ja to poštovanje osetim kroz način komunikacije sam. Vrlo važna stvar za muškarca. Kako mu se žena obraća? Da mora da se obraća, da ja osetim to poštovanje, da se vrednuje moja investicija, a ne da je ona bezvredna. Da se podrazumeva. Ne da je bezvredna, jasne, ili da se ne vrednuje koliko treba. Dakle, ako ona meni je čak, vratit ću se, mislim da negde i piše u Bibliji da žena treba muža da poštuje kao Boga stvoritelja. U tom smislu, ali kaže se poštuje. A muškarac nju da voli kao zenicu oka svoga. Znači, i tad je napravila definitivno. Ja često kažem ženom, da ja te volim. Čuj, kao, a ja te volim kad ti, taj osjećaj, ja te volim i sad je nešto, to što me voli, ja treba dam nešto za uzvrat. Ja se odmah osjećam kao neki dužnik, težak. Ja sam zadužen jednom prostom rečju, ali, i to se često kaže, ali ja tebe volim. Ej, vidi ovako, da se razumemo dušu. Nemoj ti mene da voliš. Ti probaj da nađeš način da mene poštuješ. A ja ću da volim i za tebe i za mene. I mislim da je to balans koji... Znači, to je taj bravo majstore što bi rekao, Mare. To je tema kojom mi treba da se vratimo. To nije diskriminacija, nego naprotiv, upravo da se stvori taj magični krug. Da muškarac bude stimulisan. Kako ga stimulisati? Samo kroz poštovanje. Koje se ogleda u načinu komunikacije, vrlo važna stvar, verbalne komunikacije, u razumevanju njegovih, da kažemo, problema i posla i svega, razumevanju njegovih prohteva, svojih, ličnih, sebičnih, muških. To su najčešće banalne stvari. To je poštovanje. To je kao što poštujemo roditelje. Bez obzira da li je otac nekad bio grub prema meni ili moja majka, ali jedno poštovanje postoji. E kad se to desi, onda to proizvodi ljubav koje, kako bi, ne znam kako to baš da nazovem, ali to je onda, pravi se taj magičan krug. I u tom krugu, u takvoj vezi, sve šljaka. Onda sve funkcioniš. Ali kad se u toj vezi prekine negde neki lanac, e onda taj krug se raskine i onda nema te cirkulacije emocije. Znači, to je moja mala teorija. Evo, da, vi to znate. Josife, ti su čovjek koji se bavi odnosima na ono duboko, kako bi rekla, naučnom nivou. Da li je ovo što su Mare i Žika rekli su fundamentalni problem današnjih veza, to je nedostatak poštovanja prema muškarcima? Pa to generalno, gledajući, to je tako i to se zna. Da odmah sada kažem, da sada ne bi, juče smo pričali na ženski način, nemojte mi sad ovde pisati u mailove i ne znam šta jeste, a mi žene
ok, mi smo toliko puta pričale o ženskom načinu, dajte sad da pustimo muškarcima da kažu ono što žele. I ja ću da poštujem kao što poštujem žene, tako ću isto da poštujem ono što vi kažete. Znači, danas slušamo muškarci to što njima nedostaje i što bi oni volili kako oni vide život. Izvoli, Josife, malo. Ono što su, ovo što su oni govorili, to je sad neka mudra žena koja je bila ranije. Danas žene su sve manje mudre, nažalost, jer taj feminizam i novi tokovi su doveli do inverzije polnih uloga i sad žene se ponašaju, ne sve, naravno, tek će doći to, kao što su se muškarci ranije ponašali prema ženama ili pokušavaju da se na taj način ponašaju. Znači, nesvesno pod navodnim znacima nose neku traumu njihovih babi, majki i tako dalje i sad ne žele više da žive taj život, dosta je bilo, sad će oni da budu neki, kako da kažem, neke robove vlasnike. Sad smo malo mi glavne. Tako, ja. I tu sad nastaje čitava zavrzlama. Međutim, na taj način i žena mnogo gubi. Slažem se. Na taj način žena se diskonektuje od svoje neke ženske suštine. Ja sam upisao jedan, mala digresija, jedan tekst, seksi domaćice. Ti si pitala šta je pravi muškarac. Ovo, za mene je bilo to od uvek da nekako muškarac ima dve dimenzije i muški i ženski aspekt, ali da budu lepo upakovani, integrisani, da muškarac kad je na nekom, ne znam, sastanku da može da bude odlučniji, da bude pozitivno agresivan, kad je na nekoj večeri da bude romantičan sa ženom, da bude nežni i tako dalje. Znači da hendluje ta dva sveta, s jedne strane da se bavi sportom, da bude jak fizički, to s druge strane da ovo, ume da zaštiti ženu i tako. Znači to je za mene bio neki ideal. I, znači, intelektualno da bude ovo dobro potkovan, fizički i tako dalje. Brate, pa ti si naslikao muškarca koji ima možda 1% ili 2% trenutno u društvu. Ne treba ići ka idealima i sad je to druga problematika, ali generalno treba se stremiti ka nekoj, da kažemo, boljoj verziji sebe. I sad taj tekst seksi domaćice, to sam napisao upravo zbog toga, zato što mnoge žene žele da dobiju ljubav, da imaju partnera, međutim, nekako sve što rade je nasuprot toga da se to desi. Naprimjer, šta je to što žene često rade, a i onemogućava ih da dođu do muške suštine? Pa, prvo, žena po prirodi je nežnije biće. Žena negde ima mirniju energiju. Žena negde ima manji agresivitet od muškaraca. Gledam ovako sad biološki. Da, biološki, okay. Fiziološki. I na konto toga neka i psiha bi trebala da bude malo suptilnija. Znači da je strpljivija, taktičnija i tako dalje. I nekako se to ranije više prenosilo s jedne strane zato što su bile, da kažemo, primorane i na to, ali s druge strane je to i bio deo biologije. Sad, ovo novo vreme nosi neka nova pravila gde žene moraju da pronađu svoj neki, kako da kažem, način egzistiranja u odnosima sa muškarcima koji pomaže njihovom biću da se razvija. Nisu problem ti zahtevi i njihova potražnja u samom odnosu, svako treba nešto da želim, međutim način na koji se to plasira je problematičan. Ovo što je Žika govorio, on se daje i ljudi obično koji se daju, većina, negde podsvesno očekuju, čak i ako ne priznajemo to, reciprocitet je želje. Međutim, dva su momenta u pitanju. Jedan moment je što kao sa malim detetom, tako on kupi puno toga, da, puno toga, i sad to dete ako nije dovoljno sazrelo, ne zna šta će s tim. Ne zna šta će s tim, i onda dolazimo do toga da većina žena o kojima on priča su emotivno nezrele, nestabilne, onda imamo taj egocentrizam koji se sada jača, i onda imamo još jedan moment, to je ljubavna predstava koju svako od nas nosi sa sobom i pokušava da je nekako u samom tom odnosu realizuje. I kad se sve to saberi i oduzme i sa ovim brzim načinom života, napravi se jedna konfuzija gde
jedni i drugi žele da dobiju nešto, zapravo jedna i druga strana čeka. Znači, on čeka da mu se to uzvrati, ona čeka da bude voljena na neki način koji joj se plasira. Koji ona zamišlja. Koji se zamišlja i plasira medijski i tako dalje. I sad, rešenje te, da kažemo, zavrzlame je da jedna i druga strana rade na sebi. On u nekom smislu da odstupi od te tendencije da bude odobren na taj način, samim tim što će da daje previše u startu, a ona da nekako, kao sa malim detom, bude uvedena u neki zdravi tok i kroz vreme malo sazre i dobije neku, da kažem, drugačiju dimenziju. I ima takvih žena koji su ovo, ajde da kažem, rade na sebi. Ja kad kažem rad na sebi, ne mislim samo da vi... Ulepšavamo. Pa da, ne samo na tu fizičku dimenziju, nego ne mislim čak ni na ego tripove u smislu da ovo... čovek nešto nabilda ego, pa sad on je pun znanja, pun pameti, pun svega. Danas smo svedoci, ajde da kažem, tog hipertrofiranosti uma, gde se um toliko ceni, treba da caruje, on je gospodar i sve je kroz tu neku, da kažem, intelektualnu razmenu. Zaboravlja se na neku telesnost, prisutnost, na čulnost, na kontakt, na dodir, na nešto što je bez reči. Znači, mnogo se takmičimo, mnogo pokušavamo da igramo igre koje negde nam ne pomažu. I ako sad pokušam da skratim sve ovo čemu pričam, najteže u partnerskim odnosima otvoriti se ili biti prostodušan. A prostodušnost je način egzistencije koji nama u današnjem vremenu nije poznat. Znači, ono što su imali neke naše baki i tako... Nekada naši roditelji, baki i deke nisu ni pričali o svojim odnosima, sve se nekako podrazumevalo. Danas se mnogo više priča, a sve smo udaljeni jedni od drugih. Zar nije tako? Ja imam takav utisak da su ljudi, koliko god se pričamo o tim partnerskim odnosima, stalno drobimo po ovim emisijama, ljudi sve više problema imaju u tome da ostanu u partnerskim odnosima i da razumeju svoje partnere. Kad neki dođu kod mene i krenu sa terapijom, nekada se dešava da neki od njih idu, posećuju još nekih stvari, čitaju svašta, užurbano traže na internetu i tako dalje. Ja im kažem, stanite s tim, ajde da obezbedimo jedan fokus. Se vratimo na basic podešavanja, ti si muškarac, ja sam žena. To je potrebno, to je potrebno, se vratimo na neke osnove. Da ne tupimo mnogo što je. Da ne tupimo, da se osetimo, mi se ne osjećamo. Mi samo pričamo priče i živimo u nekim ego tripovima. Ali svi smo nabiflali neke silne knjige, pročitali i tako dalje. Kaži, Žile. Imam samo jednu, sad mi je palo na pamet dok je doktor pričao. Sedimo ovde u studiju. Ovu televiziju gledaju neki ljudi. Kako? Gledaju neki ljudi u ovu emisiju. Da. Međutim, imam utisak da se mi bavimo urbanim odnosom muškaraca i žena. Kao da smo isključili, recimo, manja mesta, kao da smo isključili sela. Ne, ja stalno pričam o tome, da. Kao da pričamo o muškarcima i ženama u Beogradu Novom i da je to sad, naša ukra. Trema, a zaboravljamo da ovo gleda, recimo, cela Srbija. Tako je. I ja u tom smislu mogu slobodno odmah da kažem da nije isto. I taj odnos je mnogo više poremećen. Ne govorim da su uopšte žene tu nešto krive, naprotiv. Dobro. Nego govorim da je krivac uopšte u ovo moderno doba i hoću da kažem da je taj odnos mnogo više poremećen u urbanim sredinama nego u sredinama, recimo, manjih gradova, da ne pričamo o selima. Mislim da je to, tamo je mnogo zdravi, slobodno mogu reći da je to zdraviji odnos. Dobro. I da tamo ima, da to nekako bolje funkcioniše. Nije ni nigde idealno, da se razumemo, ali mislim da bolje funkcioniš u tim sredinama. Znači, i to sam sad, evo, dok je doktor pričao, onako su mi se misli vratili gledajući po televiziji i tako dalje. Dakle, mi i odavde moramo neku poruku da šaljemo, da razgraničimo, u stvari da kažemo, da probamo da objasnimo šta je to zdrav odnos, a šta je to nešto što je taj zdrav odnos dovelo u situaciju u kojoj mi, ne da pričamo o muškarcima i mislim da smo malo otišli u neku temu i možda sam i ja povukao sa mojim izlaganjem, nego više da se pitamo šta je uzrok tome
da trenutno u odnosima muško-ženskim, u brakovima, čak i kod mlađih ljudi koji se zabavljaju, prvi put stupaju u odnose i seksualne i emotivne, šta je to što je pokvarilo taj neki prirodni tok? E, o tome mi, mislim, treba da pričamo. Mislim da će ova emisija biti korisnija ako kažemo, pričamo o uzrocima, a ne o posledicama. Ne, upravo to hoću i da kažem. Mare jako lepo rekao jednu rečenicu, bravo majstore. To sam videla u stvari kada sam razgovarala sa svojim muškim prijateljima, pa i sa svojim mužem, koga smatram svojim najboljim prijateljem. Upravo smo došli često do toga. Znaš, kaže, ja nikad nisam dobio rečenicu, ovo si odlično uradio, svaka ti čast, kako si ovo uspeo da posložiš, nekako se to uvijek podrazumeva. A ona bre kad napravi ručak očekuje od mene da joj dignem spomenik, čoveč. Da li je došla do tih fundamentalnih poremećaja između muškaraca i žena i kako da, recimo, evo, to mene pitanje to uvijek nervira. Da li se i zašto se muškarci plaše uspešnih žena? What the fuck? Da li se ti plašiš uspešne žene? Da li se ti, Žiko, plašiš uspešne žene? Meni treba jedna uspešna sada, da ti kažem jednu stvar. Ali slušaj. Da li se bilo koji normalan, bre, da zdrav muškarac plaši uspešne žene? Ako hoćem, još jednom ću ponoviti. Mi opet sad pričamo o posledicama. Ja bih, ako hoćeš, da okrenemo temu i da pričamo o uzrocima. Zašto je to tako? Zašto? Zašto? Da, šta je uzrok? Tako je. Ne, da li se ti plašiš? Neko se plaši, šta je uzrok da mi stalno postavljamo to pitanje? Neko se plaši, neko se ne plaši. Ali šta je uzrok jednog drugačijeg odnosa, pogotovo u urbanim sredinama? Ako vežemo se na to, onda je upravo uzrok. Jedan, prvo mediji su uzrok, to je broj jedan. Dobro, na koji način misliš da mediji utiču? Ako govorimo o glavnom krivcu, glavni krivac se zove mediji i oni koji definišu taj medij, to je stvaraoci tih medija, da li je to kroz reklame, da li je to kroz emisije, da li je to kroz promociju nečega, jednog novog, new age, novo doba, nov način komunikacije, kroz ono što je rekao i doktor, taj feminizam koji je krenuo 60-ih, 70-ih godina, koji je bio sjajan, da bi se žena iz jednog svog uloge malo popravila svoju ulogu i to je odlično, ali da li je, postaviti bi, imamo utisak da je tu malo preterano. Jest. Mediji su ti koji kreiraju naš mozak. Mediji su ti koji su iskreirali momenat. Sad ti je glavna fora na Instagramu da žena kupi tašnu, ali ne da bi se dopala muškarcu. Ne, ona se slika da bi svojoj koleginici pokazala da je kupila tašku. Žene kupuju tašne. Skupe zbog žena, ne zbog muškaraca. Izgubio se taj... Nisu ni one krive. To je upravo zato što je medij, taj prodaja, novac i sve je to otišlo... Konzumerizam potpuno. Tako je, i u marketingu glavna ciljna grupa na televiziji suštinski su žene i deca. To je tačka jedna koja direktno muške reklame. Kad ste vidjeli reklamu za auto? Vrlo redko. Kad ste vidjeli reklamu za sat. To su neki fetiši koji muškarci vole. Znaš, kao stavi, kupiš sat, imaš dobar auto. Šta? Zapališ, nema mnogo... Dobro, ima gomila reklama za potenciju, brate. Dozvoli to, ali to je korisno. To je korisno i to je... Hvala Bogu što su... I nešto su našli, pa su produžili... Što više reklama za kockarnice. Seksualni vek. Biće sve više reklama za potenciju, što ima više reklama za kockarnice. To je direktno proporcionalno. Bravo. To je produžilo seksualni vek muškaraca, a u principu to kao posledicu ima zadovoljnije žene. Jer se slažemo s tim? Ja se slažem s tobom. Slažemo se, naravno. E sad gledajte drugi moment. Vrlo važna stvar. Većina reklama su usmerene na žene i na decu. Čak kad kažemo o deci, to ide preko žene. Dobro. U tim reklamama koje za cilj imaju, koje su manipulativne i jedini cilj je u stvari novac. I jer od tog prodaje nečega tamo, neko tamo zarađuje. Da li su to hialuroni? Da li su to kreme za ulepšavanje? Da li su to... Šamponi za bujnu kosu. Ja mogu da razumem ženu koja želi da izgleda lepo. I svaka žena treba da se trudi da izgleda lepo zbog muškarca. Ali zbog sebe. Zato što se osjeća sigurnije. Tako je. Ali ovdje smo mi okrenula se igrica, pa se žene ulepšavaju
zbog žena. I to ne zbog da bi se dopale, nego da bi one druge bile ljubomorne. Mi smo... Ja vam pričam o suštini. Jeste! To je suština. Ima i kod muškaraca tih slučajeva kada kupi auto da bi mu drug bio ljubomoran, ali nije to toliko izraženo. Mediji gađaju žene upravo zato što su muškarci nekako racionalni. S druge strane, muškarci su, pa zato što je oni taj novac i zarađuju. Pa imaju drugačiji odnos prema tom novcu. Pa dobro, i žene onda, zarađuju novac i to vrlo teško, mnoge. U principu, još uvek živimo u društvu gde većinu novca, kad bi sabrali sam novac koji su u ovoj državi, da ne govorim bilo gde, zaradi negde. Dobro. Količina novca koju zarade muškarci je mnogo veća nego količina žena. To zato što su muškarci podjednako plaćeni ili ne? Ne, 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 ne. Postoje poslovi. Tu je naša razlika. Dobro. Tu je razlika koju mora da prihvatite. Dobro. Prosto postoje poslovi koje žene ne mogu da rade. Na primer, ne mogu da... Dozvoli, ne mogu da rade efikasno kao muškarac. Jasno, niti toliko količina. Ne kažem da ne mogu da rade taj isti posao. Ali je prosto to tako. Kad bi sabrao sam novac koji zarade muškarac i žena, shvatio bi da je to novac koji muškarci zaradi mnogo, mnogo, mnogo veće. Međutim, svi ga trošimo zajedno, ali tako? Okay. Samim tim, žene prema tom novcu nemaju taj isti odnos kao što imaju oni koji to zarađuju, ali tako? U tom smislu je marketing uciljan na njih. Yes. I zato žene troše više novca nego muškarci. Muškarac može potrošiti pare na auto, eventualno na sat. Na večer, društvo, u alkohol, društvo. E, nije, to su male pare. U odnosu na jednu birkin bag. To je isto deo, to druženo, socijalno druženje muškarca nije vezano samo s jedan, mnogi se poslovi, ne samo u Srbiji, nego bilo gde u svetu. Završavaju u kafani za stolom. Zašto? Zato što nije to matematike automat. Taj neki ili nekog s kojim ti želiš da napraviš posao, on je isto ljudsko biće, on je čovek koji trebamo isto ima neke opusti. Emocije. Tako da, mnogi poslovi i najveći poslovi upravo izlaze iz privatnih druženja koje su igrom slučaju u kafani. To moramo da shvatimo da je tako. Tako je bilo od pred 3000, 2000, 100 godine i sad je isto i bit će tako. Nije to automat, baciš pare, kupiš karticu. Stvoriti posao. Mora malo priča se napravi dakle, to. Dakle, i kafana je investicija u biznisu. Jeste. To nije samo prosto druženje kao žene se skupe, piju kafu i ogovaraju. Ali tu nema nikakvog biznisa, nema investicije. A mi kad sedemo pa, nešto... Pa mislim da si u pravu. Pa ja sam u pravu. Moram da ti kažem da si pa ja ne pričam pravo. Ništa što nisam šest puta u mojoj glavi sabro i oduzo i shvatio da je e, to kad tako. E, kad si toliko spominju reklame, ajde idemo na reklame, pa ću ajde malo, da vidimo kakve će da budu. Da li će da budu za žene ili za muškarce? Pa, evo sad ću da vidite što ajde, sam malo prerekao. Možda je politički marketing, to je uvijek dobro, to je, targetira jedne i druge. I to je za žene više usmereno nego za muškarce. Okej, okay, ajmo na reklam. Šta sam vam rekao? Jeste vidjeli reklam? Šta sam vam ja rekao? Tako je. Da li se muškarci plaše braka? Mare. Da, i šta je to što im u braku u nekom trenutku najviše zasmeta? Jedan ogroman broj muškaraca kaže da im smeta zvocanje, to što se žene pretvore u onako nesrećne, nezadovoljne žene, mada ne prihvataju i svoj deo uloge u svemu tome. Ali ajde, da li misliš da se muškarci plaše braka i da li je zvocanje to koje muškarcima jako smeta kod žena? Muškarci su skloni idealizaciji i to je mnogo izraženije nego kod žena. Stvarno? Jeste, apsolutno. Na koji način vi idealizujete svoje žene? Pa idealizujemo sve oko sebe, sve oko sebe idealizujemo, pa zato kažem sve. Znači, skloni smo da vidimo stvari mnogo lepšim nego što jesu, inače. Ja sam mislila da to samo žene. Mnogo lakše, ne, žene su mnogo racionalnija bića, tako da ne idete vi tako za svojim idealima kao što su to muškarci u stanju. To je 1000000%. Znači, žena će mnogo realnije da proceni svoje mogućnosti, opšte mesto, situaciju i tako dalje, nego muškarac je sklon da previdi stvari. Dobro. Da bi lakše podnosio, da bi nastavio da ide i tako dalje. U tom smislu tako često ulazi u brak. Znači, on dobro. Je zamislio to, svi imamo neke modele u kojima smo rasli i tako dalje, i svi mislimo da ćemo mi to mnogo bolje. Mi svi znamo šta nikako ne želimo da ponavljamo i tako dalje, a onda nekako sa vremenom počinjemo da se vraćamo u te svoje male tvrđave u tim odnosima koji se zovu brak, pa ja pucam iz ove gde su bili moji roditelji na taj način, a ti polako bežeš u tvoje neko utočište. Zapravo,
ideali se krnje u dnevnom životu, na pijaci, pred spavanje, kupanje deteta, plaćanje računa. Gomila stvari. Svaka trudnoća nosi milion situacija. Trudnoća samo. Jest. A onda kada dođe Anđelković, onda tog sekunda kreće tek neka potpuno nova priča. Žena se ostvarila kao majka. To više nije ona devojčica što si upoznao pre 3-4 godine. Dobro. Ona je sada neko ko brine o nečemu što je najvažnija na svetu pojava. A da li vam smeta kada žena, kada se porodi i sve skoncentriše na dete? Ja nikada, ja sam uvek imao kontra stav. Meni je... posvećenost majke detetu nešto što mi potvrđuje moj pravilan izbor. Znači... Bravo. I to nije sporno uopšte. Taj deo priče uopšte nije sporan. Ali, kažem, s jedne druge strane, kada počinjemo da podrazumevamo stvari previše, šta se sve podrazumeva? Podrazumeva se ovo, podrazumeva se, pa čekaj još ovo, čekaj još ono. Kada ti kapiraš da si ti taj koji, jel, sve vreme si zoveš, imaš sve obaveze, nemaš više prava. Oh. To su ti, znaš, pritom si pomalo i gord, pa sad ti nećeš to tako da kažeš. Ej, slušaj, prijelo bi mi malo pažnje, prijelo bi malo ljubavi. Ti to prosto te sramota da to izgovoriš. Pa kao nije muški da se to kaže. Jer ne rušiš, pa ti ćeš da, i ovako te ne ferma 2%. I još sad još ti da zakukaš za malo pažnje. Onda se, a eto, tu su koraci, idemo. Da, mnogo je lepo da ovo čujemo od muškarca, znaš. Ja ti pričam, zato što ja jako pažljivo slušam ljude oko sebe, uvek sam bio ono dete koje ostane i sluša nekog čoveka koji ima nešto da nam kaže kod deci, ovi ostali su se razbežali, ja sam ostao i slušao sam u svakoj sam priči i nešto tražio. Od uvijek sam želeo valjda da razumem život oko sebe. I evo, ovo je najmanje zajednički onoga što sam ja skupio i sopstvena iskustva, evo, sve zajedno. Znači, tebi je teško da izgovoriš koliko ti je potrebno te neke običnosti, znači nepodrazumevajuće običnosti, te neke lakoće u komunikaciji. Dobro. Tog nekog prihvatanja i priznavanja. To je vrlo je to prosto. Da se ne podrazumeva. A ti to ne nailaziš na to. Ti nailaziš samo na milion pitanja koje su najčešće u vidu zahteva. Da li je ispunjeno, da li je ovo, da li je ono. I tog sekunda se pojavljuje onaj, često to bude i razmaženko majkin koji je otišao od majke nekada davno, pa sad imaš taj sudar sa životom i tako dalje, pa se onda builduješ jedno vreme, boostuješ se, kažeš, čekaj, ovo je život, ne, ja to moram da trpim i tako dalje. Materijal, onaj bazični materijal se troši na taj način. Žena pojačava svoje aktivnosti u smislu ispostava koje kakvih. Dete se često pojavljuje kao mesto, vrhunski argument za nerazumevanje. Onda kreću manipulacije. E, tu je muškarac već 4 koraka van kući. I samo ne zaboravite žene. Iste one žene koje su onoliko emancipovane, što bi rekao Žika, isto onoliko usamljene. Ima ih puno. Više nikakva nije tajna da žene prilaze muškarcima. Tako je. Nikakva tajna nije da, što kažu oni seriji našoj, velika oskudacija muškaraca. Jeste. I nekako se uvek desi da se opet pojavi neka žena prepuna razumevanja koja takve stvari nikada ne bi njemu radila. Muškarac kao muškarac koji na mestu gde je njegov hram, njegove muškosti, to je njegove suštine, dobro, odatle biva izbačen pravo. Kod neke koja će da mu pruži baš ono što mu je potrebno. Privremeno. Koliko god on bude svestan i racionalan i zna da je to, jel, sad nešto vrlo površno, možda i veštačko i tako dalje, ljudsko je biće. Da. S početka. Zaletimo željno one pažnje, one male potvrde. Bravo, majstore. Kako si dobar, frajer. Što ti je lep parfem, što je elementarne stvari. Žena će mu daći reći, što si to menja parfem? Čekaj, pa promenio sam parfem. Pa došao mi je drugar, osetio sam na njemu, pa čekaj, što si promenio parfem? Eto ga nepoverenje.
Mnogo važna stvar, pored poštovanja, nadam se ćemo se složiti. Uh-huh. To je meni mama moja rekla davnih godina, nisam ono kao mamino dete, jesam. Svi smo. U punom iznosu, ali na vrlo zdrav način. Davnih godina mi je rekla, pre mog prvog braka, sine, brak su poverenje i poštovanje. To je tačno. Znam da si idealista, znam te kakav si romantičan i tako dalje, ali da znaš, na to ti se svodi. Kad imaš poverenje i poštovanje, sve ostalo je lepota života. I mi evo sve vreme, sve čega ćemo se dotaći, na ovaj način, mi pričamo zapravo o elementarnim stvarima koje ne bi trebalo da budu sporne uopšte kad je neko rekao punoletan da, znači poštuješ onog pored sebe i veruješ mu. Što si mu rekao da ako mu ne veruješ. A kao on se promenio, pa čekaj, ajmo sad da vidimo što se promenio. I svaka terapija u parovima ako radite, ako se bavite tim stvarima, ide najčešće tako što idu optužbe, beskrajne optužbe, ko je kad pogrešio i šta je zašto bilo trigger, pravdanje. Ja sam se ponašao tako zato što si ti radila ono i obrnuto. Znači, poenta je ne ulaziti ni u kakve odnose. Kad kažeš i kaj biznis, to tek. Ali posebno emotivne odnose, ukoliko nisi spreman da bezrezervno veruješ i ukoliko poštaš. Nemaš apsolutno poštovanje prema tom drugom biću. To je biće, ranjivo, nije bitno što je bradato, dlakavo, manje ovako, onako. To biće takođe ima svoja slaba mesta, svoje slabe tačke. I znači, moraš nekad i da pomaziš. A žene nepogrešivo ih nalaze. Moraš i da pomaziš nekada, moraš mesto gde stalno udaraju. Jer drugi udaraju. Život je napolju. Jeste naučile nešto? Život je napolju. Samo da ti kažem, Gordana, izvini. Život napolju od 24/7 je u stvari jedno neprekidno šamaranje, šutiranje i, da kažem, suštinski, vrlo bolna priča, bolno mesto. Što si uspešniji, što si ambiciozniji, toga je sve više i više. Na 100 mesta. Znači, treba ti mesto gde će neko da stavi melem. Melem je porodica, svakom normalnom muškarcu. E, tu je ta gospođa majka, to veličanstvo zaista, koja može da odigra vrhunsku ulogu ukoliko samo to želi. I ukoliko iole u onom svom muškarcu, u ocu svoje dece, vidi onog mladića za koga je pošla onako usplahirena i rekla ono da, bez razmišljenja. Kaži, Žile. Kratko, pa moja prva tašta, Julija. On brakova broj po tašta. Ne, Julka moja sjajna žena. Julka moja prva tašta. Da, kako da ne. I druga Evica isto i sjajna žena. Dobro. Moja prva tašta je jednom rekla meni, kaže ovako, žene kaže u stvari, ona treba da komanduje muškarcem, ali na način da on to nikad ne primeti. Jeste. Pazite sad koliko je mudrosti u toj rečenici. Jeste, da. Kako da on to ne primeti? Tu se krije ključ. To je ta strpljivost, suptilnost, gde će on ispuniti sve njene želje. Ali on to u stvari ne sme da doživi kao naredbu ili mora moranje. Mora da se seti toga. Ona mora da nađe način mudro. Prvi postulat psihologije uspe. Da, u stvari, priđe da mu... I to da se mu ne povredi muški ego. A naravno, ja najgore mrzim kad se to doživljava u društvu. Sedimo za stolom i vidim ženu koja siće na čoveka, drugar mi ili mi prijatelj ili poznanik. A jeste to ružno. I ona siće nešto, nešto se mrsti. I vidim ja da ga nešto gurka. To je toliko ružno. Jeste. Najgore je što ja, ali čak evo nekad sam bio i u ženskom društvu, da i žena kad to vidi, ona ne kaže, ona nekako saosećaš se s tim muškarcem i kaže, vidi, kaže, ono budal. Hoću da ti kažem da čak i žene to vide. To su ti sitni... Čekaj, a šta je sad kad muškarac sikće na ženu? Ne. Muškarci u društvu, u principu, izuzev ako nisu se baš mnogo zapili, pa čisto ne obraća pažnju, ali u principu sam mnogo više doživeo. Nebrojeno puta više da žena sikće za stolom za muškarca, iz nekog svog razloga. Da li ga gurka, što piješ, hoće da idemo kući, ili nije ni bitno šta je njen razlog. Dobro. Ali to nije mesto i način da se to tako radi. Sedimo na kičmu kad dođeš kući, jel? Jeste, ali ovo, sad se vraćam na priču moje prve Julke moje. Žena mora da nađe način, mora da bude, da se nauči da bude strpljiva. I drugo,
to je oblik poštovanja. Muškarcu se nikad u društvu ne prigovara. Šta god da je rekao. Možeš da ćutiš i da nađeš momenat kad budete sami u jednoj mirnoj situaciji mu to i objasni. I izrazi svoju želju. A ne, ne ponižgavaj ga pred drugima. Upravo je to. To je također recimo jedan oblik poštovanja. Mm-hmm. E, taj drugi oblik koji se zove nepoštovanje, čak i u smislu, obično su muškarci stariji nego svoje žene. Mislim, dobro. Okay, izvini, oprosti. Ali u principu su muškarci, pa čak i poštovanje prema tim godinama. Čak je to prosto nepristojno. To je nepristojno u društvu, ni po bon tonu nije prosto prihvaćeno nigde, ni u jednom društvu. Ja sam sad vratio iz Engleske, bio sam 8 dana. Imao neke prijatelje tamo, sedu i s Englezima u društvu. Hoću da kažem, nigde na svetu to nije prihvaćen model ponašanja. Žena mora da se nauči. A muškarac... Isto mora i muškarac da se nauči. Naravno. Pazite, ja postoje muškarci koji su nevaspitani i nepristojni. A prostaci, brate. Prostaci. Postoji, ne govorimo o tim ekstremima, nego govorimo o toj jednoj sredini. Prosto da se prosto naučimo da je muškarac, okay, muškarac, žena, nismo isti. Shvatite to. Slažem se. I prihvatite. I dajte nam malo ono što Julija kaže. Pa daj mi malo više na značaju, vratit ću ti duplo. Ali nemoj da se ravna sa mnom. Znači, možemo da dođemo od ovde, ali svaka žena koja pokuša da bude, ne samo žena, iznad mene, u tom trenutku mi smo... Prestaje magija. Priču za... Priča se završava. Baš na tom mestu moram da citiram brata svog koji, nažalost, nije više živ, a bio je sjajan i pesnik i tako dalje, znači vrhunski informatičar Aleksandar Đurđev. Kada smo davni godina, jako sam ga pažljivo slušao, ima mnogo saveta za mene, govorio mi je, kaže, Bato, znaš, pa prosto kada vidiš da je muškarac niži od žene, fizički, pa kad već ti nešto malkice ti, kaže, to je legitimna stvar, ali malo ti to onako narušava ti sliku, jel da? I onda je rekao tu rečenicu koju sam ja pravilno shvatio, kaže, ženska glava najlepše pristaje na muškom ramenu. I to je nekako Bog, da kažem tako, svima nama ostavio. I tu je njoj najbezbednije, to je na drugi način, govorim upravo što je Žika rekao. Znači, najlepše mesto za žensku glavu je muško rame, sigurno muško rame. Ja ću priznati... Jer tu se i muškarac osjeća najbolje, a tu bi i trebalo i žena. A odatle žena sve može. Sve što je padne na pamet. Se. Ja ću priznati jednu stvar. Kao neko ko ima izražene muške osobine i mušku glavu, ja vrlo muški razmišljam, da li zbog posla, da li mi je takva priroda. Ali najviše sam u životu dobila od muškarca, ne od muškaraca, od muškarca, svog partnera, kada sam bila umilna, nežna i u svom ženskom modu. Najviše sam grešila i najgore sam prošla kada sam pokušavala da budem muškarac. Ali postoji takođe jedna ozbiljna stvar, evo sad za tebe pitanje, Josife, to sam pročitala, odnosno videla sam jedan klip gde žena kaže ovako, samo jaki muškarci, sugestivni, stabilni muškarci, prave nežnu, ženstvenu ženu. Pored njih žena može biti a slabići, a ima ih takođe u jednom značajnom broju, prave pored sebe muškobanjastu, agresivnu ženu koja nije u svom prirodnom modu. Ja moram to je ženska da... teorija. Ne, nije ženska teorija. Jasne, istina je uvek na sredini. Ali ja ću vam reći svoje iskustvo. Ne, ti imaš iskustvo svoje, a ti govorimo o svom iskustvu. Ne, uopšte nemam ja problem s tim. Ali to je opravdanje. Probaj malo da zamisliš šta si rekla sad. Pa evo ja ti kažem. Kad si sad to rekla, jaki muškarci prave nežne žene, slabići prave koga? Koga prave slabići? Agresivne žene. Pa i sad. Tako je. Da li je to opravdanje? Da li je cela ta floskula opravdanje u stvari za žensko po agresivno ponašanje? Da li je, Josif? Pa, može biti. Ja nikad nisam bila agresivna pored jakog muškarca. Prosto ne mogu da shvatim da to može, izvini doktore, moram da završim. Da to, da neko ako je fin, pristojan, on se zove... Slabići su nešto drugo. Ne. Šta je slabić muškarac? Slabić muškarac je muškarac koji te stalno ponižava pred drugima. Slabić je muškarac koji nema... Onda, o tome pričam, ne pričamo mi o finom muškarcu. Najčešće su fini muškarci koji nisu bučni, vrlo stabilni, jaki muškarac. Evo, sad će doktor.
Ne možemo mi tako strogo da delimo kategorije. Jak, slab, muškarac, jaka, slaba žena. Svi imamo u sebi različite klime. I jačine, i slabe, i tako dalje. Ko je koliko integrisao to sa sobom, sad je to pitanje. Ali kad nastupa na sceni taj partnerski odnos, onda je ta druga strana trigiruje u nama sve one tamne strane. Ako ih nismo lepo posložili, ako nismo naučili da vladamo s tim i tako dalje, uvek ćemo imati te ispade, izbače i tako dalje. I tu nastaje čitava ta zavrzlama. Ovo što je Mare govorio, poverenje i poštenje. Slažem se... poštovanje. Slažem se da su to, da kažem, neke osnove koje treba da postoje. Ali sad, ne bih želao da sad mi budemo predstavljeni ovdje kao neke žrtve u tom odnosu, mi ne, muškarci naravno, koji sad tu sad nama je nešto potrebno, ne dobijamo to i ne znamo da se izrazimo i onda bežimo iz tog braka i tako dalje. Ajde da vidimo, da gledamo to kroz neke mogućnosti, da li muškarac ima načina da to prevaziđe. Meni se čini da postoji neke načine. Jedan od njih je prvo da se ne hvatamo strogo za tu reč poštovanje. Svakome je potrebno, ali mislim da i to, ako malo dublje zagrebamo, isto neki naš egotrip predstava kako bi to trebalo da izgleda. Ne kažem da to nije nešto što, ajde kažem, oplemenjuje ili obogaćuje odnos. Ali čak i bez te reči mislim da muškarac može da stvori neku konekciju sa ženom. To je jedna stvar. A druga stvar, ovo mislim da mnogo toga se tiče emotivnog sazrevanja svake osobe ponosu. Dobro. Znači, koliko je sa sobom, da tako kažem, zrela da u odnosu unese sebe i vidi kvalitet kod druge osobe. Mare je spomenuo da uvek negde tražimo nekog krivca, je li tako? Pa najčešće da. Kada dođe do problema. Da. Uvek je to. I uvek oko toga se sve okreće. Ali, evo ja ću da vam kažem, pošto radim tu seksualnu terapiju, i sad, imamo protokol u seksualnoj terapiji kada god postoji neki problem da se zabrani seksualni odnos. I sad, imate već žene koje ne pristaju na to. Ja želim da on ili može nešto sa terapijom da uradi, ili nek nađe drugu ili šta god. A imate žene koje su malo fleksibilnije, a imate i one ljubavne, strpljive, koje kada nema, ja sam tu pored tebe, uradit ćemo to zajedno. I sad, taj neki muškarac ne uspe sa jednom, ali uspe sa ovom koja je tu otvorena za to. Što znači da da li sad muškarac treba da traži dalje i da bi stigao do te žene, ili je moguće u samom odnosu da se neke stvari revidiraju i popravio, to je sad pitanje, ali moj pristup je, ajde da izvučemo maksimum, da li možemo da izvučemo maksimum, koliko se zaista muškarac potrudio, ako zaista vidi da nema tog feedbacka s druge strane, onda ide dalje i nastavlja se nekim novim tokovima. Tako da ideja u partnerskim odnosima je da nekako što čistije i pažljivije pristupimo jedni drugima. Da li će to biti bravo majster ili nešto drugo, ne znam. Svako ima verovatno nešto što mu je značajno. To treba da se prepozna u komunikaciji i upoznavanju. Ja sam pristalica toga da nas ne vodi ta gordost, ono što je on pričao, nego upravo to, da je prevaziđeno, da, meni je potreban pažnja, meni je potreban seks, meni je potrebno nešto, znači, to je moj, nekako da kažemo, i pravo da ja to želim, jer sam ljudsko biće, ako ne dobijam, onda ajde da vidimo šta ćemo s tim, da možemo da rešimo, ako ne možemo da idemo, i tako da. Znači, muškarac mora da nađe način da se izrazi u tom odnosu, a ne da očekuje, kao što i žene nekad očekuju, da nam čitate misli. Da čitamo, jeste, da prepoznaju i tako. Jedna od najvećih zabluda žena o muškarcima jeste da muškarcima najbitniji seks. Je li to često pričamo među sobom, i da se muškarci i kada varaju, da varaju isključivo i samo zbog seksa, i da im je to jedino važno. Generalno, muškarci koje ja poznajem u životu, doduše, mislim, poznajem
onako poprilično osvešćene i o sebi i pri sebi muškarce. I primetila sam da njima to dođe isključivo i samo kada su oni nezadovoljni u svojim brakovima. To je jedna stvar. Druga stvar je ako su bahati, to nemaju baš neko poštovanje, nisu izgradili poštovanje prema ženama svojima i drugim, tad im je da leče dosadu, ali da li vam je u fokusu zaista toliko seks ili su vam ipak bitnije te fundamentalne, ozbiljno vas to pitam, jer žene često imaju tu predrasudu o tome da je vama seks u odnosu najvažniji i on je mene ostavio zbog mlađe, ona sigurno njemu pruža nešto što ja ne mogu. Da li je to nužno? Samo se ili vi zaista idete dalje iz nekih drugih pobuda? Ajde, želi javio se za reč. Lako stavio ruku. Šali se, nema veze, evo ja ću. Znaš kako ja sad mislim? Mislim, ja govorim sa moje pozicije. Ja ovo što sad pričam nisam ja tako razmišljao kad sam imao 35 možda. Jasno. Ne govorim konkretno, nego sve ovo što kaže. Znači, to je jedan proizvod nečega. Iskustva. Bravo. Okay. Tako da, taj seks je jako važan. Ali nekako sa aspekta muškarca, možda nisu, ni tu nisu svi muškarci, uslovno rečeno, ali da pođemo od toga da je meni lično jako bitno da toj ženi u tom seksu bude sa mnom lepo. Ja to prosto moram da vidim. Da oduševljavaš. A ne, ali... vidi. Tako je. Ali da li umeš da proceniš da li je ona stvarno oduševljena ili folira? Negde sam čak i pročitao, znači ne ja, negde sam negde onako neke analize pravio i kažu da muškarci beže od žena koja, neću upotrebiti sad izraz, nego ću probati drugačije da kažem, beže od žena koje ne doživljavaju zadovoljstvo seksualno sa njim, ka ženama koje to doživljavaju. Šta sad to znači? Dakle, muškarac negde u podsvesti ima tu iskonsku želju mužjaka da bude priznat kao muškarac. Najveće priznanje za muškarca iz tog seksualnog delog mozga, njegovog ega muškog, je u stvari... orgazam ženski. Tako je. Je li to istina, Josip? To je njegov manifestacija njegove muškosti i moći. I onda, ne kažem da su žene krive. Kod žena ima jedan drugi moment koji se razlikuje od muškaraca. To je priroda iz nekog, Bog je to namestio iz nekog načina tako. A to je sledeće. Ako pričamo o seksualnom senzibilitetu, ajde da govorimo to, ajde da ga uprostimo u reči i mogućnosti doživljavanja orgazma. Mnogo je nama teže. Kod muškarca je to prosto prirodna stvar. I to je prirodan sled. Da li je to samo zadovoljavanje ili seksualni odnos. Izuzev kad je mnogo pijan, pa prosto otupaj mu čula. Ali kod žena to nije slučaj. Dakle, i sad se javlja, tu se javlja jedan problem, ako pričamo samo o seksu koji može da bude loš seks u jednom odnosu, može da bude čak i uzrok ozbiljan problem u braku. Slažim. I ozbiljan problem u jednoj vezi. Znači, ako se desi, na primjer, iz nekog, nije to kriva ni žena, čak nije ni kriv ni muškarac, nego prosto se to tako desi. Ali imaš i žena, po nekim ispitivanjima, gde recimo možda i 50%, to doktor bolje zna ta ekspitivanja, koliko žena nisu doživjela orgazam. Ali to ne znači da one možda i ne uživaju u seksu, ali ne na taj, muškarcu treba taj doživljaj. Potvrda jer ta. Jer je to potvrda njegove muškosti. I ponovo se vraćam na nešto što nisam ja smislio, nego sam negde pročitao, da upravo ljudi idu, muškarci to nesvesno rade i traže tu potvrdu svoje velike muškosti kroz... I onda on to dođe kod neke žene. Zato neka žene kažu o nekim drugim ženama. Znaš, kažu, one su, znaš, ona je femme fatale. I vidjeli ste te žene? Srećete ih često možda i ovako, pa se pitate, čekaj već, šta im bre ova radi? Nije nikakva neka ni... ribetina. Ali je vrlo moguće da ona ima izraženi seksualni senzibilitet. Prosto je, ili se... možda je malo više vežbala sama sa sobom ili već našla sebi tačke koje njoj, ili ona zna da iskaže muškarcu i prosto da namesti situaciju da on to i nesvesno obavlja onako kako treba. Je li tako? Jer često muškarci,
ajde, ja sećam i ja kad sam bio mlad. Mislim, generalno, zaista... Love u mutnom. Ne, ne, love, ako pričamo o seksualnom odnosu, zaista i tu čovjek mora da prođe i da dobije na svesti. Znaš, nekad je to bilo dokazivanje. To ti je sad kao ovi moderni, ovi, da kažem, mlađi muškarci doživljavaju krevet i ženu kao da je ušao u teretanu. I onda, znaš, ono menja ove sprave, okreće, obrći, skači, jači, buči, prave cipus. A uopšte se ne pitaju da li to ženi prija. Meni su neke žene rekle tako. Mislim, prosto su mi rekle... Kaže, gde si pošao s Jaševiša? Znaš, ono, prosto mi ni... Znaš, ono, ne znam šta mu je. Jeste! To je porno model seksu. To je tačno, potpuno. Ali, mi imamo taj problem što opet govorimo o medijima, vraćamo se na priču. A ne, vraćamo se na pornografiju. Muškarci uče o ženskoj seksualnosti iz pornografije. Ja sam prvi porno film gledao kad sam imao 13 godina. Gledali smo ga na onaj film što je moj drugar Pega i njegov otac radio u Nemačkoj pa imao onaj kinoprojektor. I našli smo nemačke filmove. I bila je neka, sad ću ti reći... Bio ton film. Nisu bili depilirani. Ne, to, imao i zvučik, imao. To. I sad ću ti reći, možda nađete, vi što volite, gledate porniče, zove se, joj, kako se zove, sjajna je jedna bila. Nemački pornič. Eba dama. Nemački, kako se zvala? Jo, setit ću se do kraja emisije. Dobro. Ovo je važna stvar. Zašto ću se setiti? Zato što sam ga našao, skoro sam ga našao ponovo. Znaš kako me vrati u mladost? Sjajno. Ko da je video bivšu devojku. Pa da, to je toga. Počeli da pričamo o porno filmu. Upravo sad i o tome govori. Pazite sad koliko se to sad sve izvitoperilo. A probaj da zamisliš šta će sada se desi. Mi pričamo o nekoj cenzuri. Cenzuri na televiziji Medion. Svako dete ima telefon, ukuca porno. Na jedan klik. Izađe mu 300 čuda. Po 40 njih, po 20, 3 na jednom, 2 na jednom. Ovamo, ovaj teraju odade, ovaj odade. Pazite, to gledaju deca koji imaju 10, 11, 12, 13, 14, 15, gde njihova seksualnost u psiho, govorim, u mentalnom, psihičkom smislu se uopšte nije razvila dovoljno. Probajte zamisliti u kom to pravcu ide. Jeste. Upravo mi zbog toga sad imamo, možda ćemo imati, i to je nešto što urušava, jer to stvara neke druge želje, skrivene, u glavi. I ja bi ovo da probam. Devijantnosti, to su devijantnosti već. Vidi, isto devijantnosti. Brate, izvini, 40 na jednu je devijantnost. Nisu. To su prirodne želje. Nama je Bog stvorio naš mozak, zašto šta su radili dole u Rimskom carstvu. Oni su tek bili devijanti, bre. Oni terali po ulici, bre, gumilu, bre. Ne, nisu se čak ni skrivali. Pa realno, to je bilo pre 3000 godina. Dobro, znam, bre, ali nismo više, bre, životinje, čoveče. U glavi. Isto je u glavi bilo čoveku pre 2000 godine i sad. Sve je isto. Samo što sad može da uđe na YouTube pa da vidi to. Taj nesvesni moment, taj neki impuls, taj neki, kako bih to možda mogao i da nazovem, šta god da je nesvesno, što mi ne možemo da kontrolišemo, to je isto kod ljudi i pre 2000, mi se tu ništa nismo promenili. Mi možda imamo veći pristup medijima, obrazovanju, ovom i onom, ali to negde, pozadi, to što mi ne možemo da kontrolišemo, to nikad nećemo moći da promenimo. To je apsolutno sve isto. U tom smislu mediji su, oni sad potpiruju, đavolja posla, naravno, potpiruju upravo neguju tu tamnu stranu naše ličnosti koja postoji. To su ljudi... Ako ima, ljudi ne, tako je. Ljudi često kažu, naprave neko ozbiljno stranje, naprave neku veliku, kaže, joj, kaže, ne znam, kaže, šta me je spopalo, šta me obuzilo. Nije te ništa spopalo. To je u tebi. Samo se probudilo. Tako. Iz nekog razloga je izletelo. Dakle, mi svi imamo tu tamnu stranu naše ličnosti, gde su sve naše skrivene želje, fantazije, ludosti. Hteli mi sebi ne priznali, ja dovišti šta sam ja fantazirao. Nema, ja kad bi ti ispričao. Molim te, seti se te nemice, čekaj. Ja sam siguran sada svaki gledalac koji gleda, dobro, da kad kažem šta sam ja fantazirao, da će sam sa sobom reći, pa da, i ja sam. Dakle, mi imamo u sebi to negde. Svi mi to imamo. Samo što je, sad, znači imamo princip, ajde, ja ovako volim, dobro mi je s leve strane, princip dobra i princip neče. Anđela i đavola, imamo svetlo i neko tamo, je li tako? I to svaki čovek. Ima. Ne postoji čovek koji to nema. Slažem se. U čemu se mi razlikujemo? Znači, u stavu, da li ćemo gajiti i negovati princip dobra ili ćemo negovati ovu drugu stranu. Zašto su mediji važni u tome? Zato što mediji u poslednje vreme konstantno, bezobrazno,
javno idu i neguju onaj drugi princip. Jeste. Ti na televiziji Boga više niko ne pominje. Tako sad narod više ne veruje u Boga, nego se učimo da verujemo u pare. Da nam je sve opravdano. Ako je po zakonu, sve može. Ako nije, tako. Moralne norme. Uopšte nema promocije, uopšte više toga. Jeste. Dakle, i to sad oko žena, muškaraca, mi možemo pričati ovdje još jedno 10 dana. Da se razume, dovedemo još neke naučnike i stručnike. I zajedno da vrtimo i nikad nećemo u stvari rešiti tu večnu dilemu, jer tu niko, nijedan pametni se nije rodio da razreši. Ali šta možemo da uradimo? Odavde da mi pošaljemo jednu poruku. Šta je uzrok svega toga? Da znaju ljudi kad gledaju reklamu, kad gledaju bilo šta na televiziji. Da imaju otklon. Da znaju da razlikuju. Da znaju da razlikuju sa kojim ciljem se šalje ovakva poruka i da znate, ta poruka ne ide slučajno. Ona ide sa ciljem. Ne da bi neko nama pokvario mozak. Ne, oni samo bude to, te naše skrivene strasti. Jer ljudi, mi najveće greške pravimo iz strasti. Najveće greške pravimo iz emocije, koja može da bude pozitivna i negativna. Svaka odluka koja se donosi iz emocije nema veze da li je iz ovog dela, pozitivnog ili negativnog, ona je obično pogrešna. Da, dakle, racionalno treba da razmišlja. A to iza toga proizvodi i novac. Znači, vrlo je važno da se razlikuje. Ne šta vidiš, nego šta je taj neko, zašto to sada i zašto to ide tako? Zašto je to tako namešteno? E onda će, verovatno kad naučimo da razlikujemo to... Jo, Žile, znaš koji stepen intelekta to vidi, mora da ima svako? Jednu stvar, nauče i mečku da bude lepa brena i da se karminiši, ja sam gledao, kaže, ajde breno i onda mečka se nauči da nešto. Kad bi se to ponavljalo... Da li tu mečku tuku i maltretiraju, znači morali bismo nekoga da bijemo svakog dana da bi naučio. Možda sam se loše izrazio, oprosti breno, nisam mislio ništa loše, nego sam mislio da kažem jednu stvar. Kad se nešto metodikom i brojem ponavljanja, kad se prosto neguje taj deo, onda je moguće da će jedna količina ljudi to da razume i da prihvati taj način razmišljanja. Ali tome služe moja emisija, tvoja emisija, mnoge ne služe tome, tebi je to jasno. Upravo smo pričali, mi sve vreme pričamo o posledicama. Mi ne pričamo o uzroku, to je najveća greška. Čak i ne samo u ovoj temi, gledam emisije non stop i stalno se priča o posledicama. Slažem se. Ne ulazi se u suštinu, šta je uzrok? O uzrocima treba pričati, jedino tako može bolest da se izleči. Slažem se. Mare, šta je uzrok čestog seksualnog neslaganja muškarca i žena? Pa ne, podudaranje je verovatno između ostalog i vremena i frekvencije. Stvarno? Da. Pa mislim, nisu ženi svi dani. Da li si se mnogo puta susreo sa tim da žene očekuju da im čitaš misli, a da ti zapravo ne... I da li je, ja recimo nisam srela ni jednog muškarca kome sam dala jasna uputstva šta mi treba, da mi nije to ispunio, da bi se potvrdio kao muškarac. Žene često imaju predstavu o tome da vi nama treba da čitate misli, da sami po sebi treba da osjećate gde treba da pitate. Na taj način kao pokazuju da im je stalo. I to kao, i tad si ono pravi ljubavnika. Ako ja sad tebi kažem šta meni treba, onda sam ti rekla, mislim, kao da je to lako. I ni nama samima nekad nije lako, same sa sobom, ili tako, a kamoli muškarcima. Da li si imao utisak da to čitanje misli, prvo vi to ne možete, kao što ne možemo ni vam, ni mi vama da čitamo misli, ali nekako žene su sklonije tome da idealizuju tu neku priču, imaju trip da vi nama treba da čitate misli, da sami treba da osetite i da li tebi kao jednom sjajnom o sebi, pri sebi muškarcu je ikada zasmetalo kad ti je žena dala jasan putokaz šta joj treba i da li si ti sa tim imao problema? Pa nisam. Znači tražite. Pa ne, nego to je najnormalnije. Što bi rekao Žika na jedan suptilan, lep način. Samo ga uputi, daj mu neki... Tako je, to je tema. Malo pre kad sam pričao o gordosti u smislu traženja pažnje, to se ne odnosi na ove stvari. Znači mi pričamo sad nekim mnogo složenijim stvarima. Znači, koje su, ja sam to, moram da skraćujem priče, jer ne možemo da pričamo što kaže Žika od 10 dana. Znači, muškarac je najčešće traži tu neku pažnju i tako dalje, ali ovo što o čemu ti pričaš, kada pričamo o najintimnijim odnosima, već smo došli dotle, tako, i znači da sve funkcioniše,
I znači tu je sasvim legitimno da svako pokazuje vrlo jasno da traži ono što mu je potrebno i da to apsolutno i dobije od svog partnera. Mislim da je to apsolutno... Jel muškarcima važan seks? Apsolutno je važan i on je definitivno nešto, kad mi ljudi kažu, znaš, sjajna je veza, seks je njima nije bitan, ja prosto ne mogu da verujem u to. Isto. Jer to je baš teška priča, ali generalno za odnose koji su uspešni, to je nešto što je, opet da kažem, naš narod kaže suma sumarak. I često kažu suma sumarak. Uspešne veze su najčešće veze uspešnih pojedinaca. Mnogo teško uspevaju veze neuspešnih i uspešnih. To je jako teško. Uspevaju veze, kad kažem neuspešnih, ne mislim ništa ružno on time, neostvarenih ljudi. Znači, kad su mladi ljudi, pa još uvijek neostvareni, pa su u podjednakim nekim, da kažem, razinama neostvarenosti, umeju da obodre jedno drugo i da zajedno uspevaju kroz život na potpuno različitim stranama. Ali ovako iz iskustva znam da pre ili kasnije, ako je muškarac manje ostvaren od žene ili ako je žena manje ostvaren od muškarca, da to pre ili kasnije postaje problem u odnosu. Ali u gradskim sredinama. Ne, nije. Vrlo važno, vrlo važno. Malopre nisam hteo da izrazim i konačno jedno neslaganje sa tobom, ali to nam se desi ponekad. Ja ću ti reći samo da... Možda ako misliš da žena smatra da je ostvarena kao majka i domaćica i doživljava to kao svoju ostvarenost. Ali to je legitimno. To je ostvareno. Ne, zato što će pogrešno... To je uspešna žena podjednako ko što sam ja mislio. Ne, ja kad kažem ostvaren, ne kažem ja ostvaren, pazi ovako, znači... Ajde ovako sad, ima muškarac koji bi bez ikakvih problema, ja sam jedan od tih, koji bi bez ikakvih problema, da je to koncept porodice, bio drugi čovjek u kući. Ako je to koncept, ako je tvoj posao takav da podrazumeva tvoje odsustvo i tako dalje, ja bih pristao da budem ja taj. A znaš kakav bi bio drugi čovjek? Moj posao i budem najbolji drugi čovjek na svetu. Me razumeš? Ja, znaš kako, kuva. To je mesto da pobeđuješ. Najbolje da kuvam. Vidi, sijala bi kuća. Sad ti, deca bi bila i uživaš. Ali kako ne uživaš? Zamisli da provodiš vreme, svo vreme provodiš sa svojom decom. Pa ja sam 100 puta to imao u prethodnom braku, da kažem priču. Da kažem, čekaj, šta je kazna biti sa njima nekih 6 sati efektivno dnevno? To je kad ih pokupiš iz vrtića i do spavanja nekom. To je kazna. Ja to ne doživljavam tako, nikad nisam doživljavao tako. Ja sam, recimo, primećivao to i dugo nisam mogao da definišem zašto to radim. Kad se skupe sva trojica, znaš, kod mene, ja ne dozvoljavam to. Meni su mnogi rekli, kaže, šteta što ti nemaš čerku, Mare, znaš što ja obožavam svoje decu i to znaju moji prijatelji. Ja sam im zabranio da se brane, da ih mazim. Znači, i to je nekako funkcioniše. Imam 3 maze i ja sam sa mojim ocima takav odnos. Prosto tako je bilo. Ali primetio sam kad ih skupim svu trojicu da se meni non-stop drema. To dugo nisam mogao da definišem. Ja se u stvari opustim tada najviše. Ja sam tada potpuno poravnao se, znaš, i to je to. To su deca. Tako da, ono da se vrati samo na veze. Kad kažem neostvareni, znači, postoje ljudi koji se tu pronalaze, upravo žene koje su negde na početku preuzele ulogu da budu i majke i da budu stubovi kuće, što nije ništa ružno kad se to kaže, stub kuće. Ona je stub kuće. Absolutno, tako je. Razumeš, stub kuće. To je i tekako ostvarena žena. Pa zamislimo sada još jednu ženu koja je u podršci muškarca koji je pored nje postajao i ostvaren i uspešan muškarac. Pa to je, znaš ti, koja je to žena? Znam. Ali to nije na ceni danas. Ma šta nas briga što je na ceni danas, bre, daj da naučimo ovo ceni. To sam rekao, živimo. Tu se sad remete malo stvari, sad ću ti reći. Upravo pričamo o zadnjih 30 godina, bit ću vam malo širi. Nekako su masovno su počeli da se gaje majkine princeze i majkini prinčevi. I tatine princeze, da budem vrlo precizan. I nekako se postavlja se ta mustra. Recimo, majka, čerki, nemoj da budeš budala da prođeš ovako kao ja. Pritom prstom pokazuje na njenog oca. I na taj način čerku gura... To je toksično roditeljstvo. I vidi. I isto majka koja kaže svom sinu,
vodi računa da mi ne dovedeš ovo ili ono u kuću. I niko te neće voliti više nego majka. I niko te ne voli više od majke. I onda imaš onu scenu, kada vidiš njih 6-7, što kaže Žile, nagruvanih, lepih ko Apoloni, svi, sede ovamo njih 6-7 i ovamo njih 5-6 takođe same. Znači, teško prilaze, teško se prepoznaju i uopšte, oni su, momci mladi su danas jako demotivisani, jer ta materija i ta očekivanja, što kaže on malo pre i doktor u drugom nekom smislu, su prenaglašena. I danas su muškarci, to je velika opasnost i to je upravo želja ovih tamnih strana, da kažem, čovečanstva, gde se krenulo, jel? Da se što više udalje, da se mladi što teže prepoznaju, da se što teže formiraju bračne zajednice i još teže da opstaju kao uspešni. Zato što to direktno proizvodi, pored svih ostalih stvari, kroz ishranu, kroz trovanje, kroz hranu, uopšte kroz sve to, da se što manje dece rađa. To je zapravo ceo koncept. I ti danas imaš pojavu, neverovatnu pojavu ljudi koji se izjašnjavaju kao gejevi. To je nešto što mi, evo, ti si mlađi od mene, nešto, Žika je nešto, stariji od mene. Mi smo sve svedoci smo toga da toga nije bilo u naše vreme, ne u smislu da se krilo, nego nije bilo ni u desetom delu. Danas je meni drago što smo sazreli do te mere da možemo da prihvatamo. Ja imam sjajne prijatelje među gej populacijom, znači nemam taj problem, ali prosto je nekako to najprogresivniji deo u socijalnom smislu šta se tu desilo. Ti danas već pričaš o nekom neverovatnom procentu u tome. Yes. Znači šta se desilo? Znači nije to sad samo fiziološki, ako se dobro izražavam, pa se sad nešto tu menja, nego je to posledica opštih nekih uslova u društvu i nemogućnosti da se biće nađe sa drugim bićem na tom emotivnom nivou. Pa se tako često desi da dva mladića u nekom trenutku shvate da se njih dvojica bolje razumeju nego što ih to razume bilo koja druga devojka. To je tačno. I obrnuto, tako i među devojkama. I onda se to sad sve tako nekako strašno komplikuje i mi kao uopšte civilizacija imamo jedan ogroman problem sa tim. I morat ćemo da da ga rešavamo. Nazivamo pravi imenje. Među vremenu, ajmo ponovo na reklame, što bi Žika rekao, da vidimo gde nas gađate sad. Josife, da se vratimo, evo imamo vrlo kratko još do kraja emisije. Da li fundamentalno muškarci i žene mogu da se slože oko seksualnih odnosa? Da li o tome treba otvoreno da razgovaraju i da li je muškarcima teško da čuju istinu da im žena ne doživljava orgazam, na primer? Prvo mislim da, apropo Žikino, mislim da muškarac ne treba da se osjeća kao slabić, bez obzira što je to negde imputirano muškarcu da on u tim okolnostima se osjeća manje vrednim. Međutim, vrednost muškarca ne bi trebalo da se vezuje za ženski orgazam. Zašto? Dobro. Zato što ženski orgazam je samo, da kažemo, njena kreacija, muškarac tu potpomaže, ali ako žena nije spoznala sebe u pravom smislu te reči, muškarac je teško, može odvesti do orgazma, dovesti. Tako da muškarac ne treba sebi da nabaca to, da kažemo, preveliko breme odgovornosti oko ženskog orgazma, treba da nađe načina kako da do toga dođe, vreme on će doći, ako... Izvinjam se, u ovom trenutku prosto čujem iz jedno 1000 muških usta, eto, ali vidiš šta čovjek kaže? Odobravanje. Tako da muškarac treba da sazrevi, da se razvije u pravcu, da on se trudi, da da sebe, da nekako bude tu, ali naravno njegove mogućnosti nisu beskrene da on sad može da je... Znači, ne čitati na misli. Tako je. Da li je u redu reći vam, slušaj, ja bih voljela sada da se mi malo duže mazimo i ljubimo, pa šta, je li tako? Je li to u redu? Pa mislim, tri aspekta, to stalno ponavljam i to su deo seksualne inteligencije. Znači, da negde čovek seksualno malo spozna sebe, znači svoje seksualno ja, šta želi, koje je potrebno. U prevodu da masturbira. Tako je, sa masturbacijom kreće i onda ima onaj deo seksualne komunikacije, da nauči da otvoreno priče ono šta im treba i tako. Dobro. I nauči informisanost o seksualnosti, znači da ne baratuju sa predrasudama, mitovima, nego sa pravim tačnim informacijama. Znači da ne gledaju one filmove koje što Žika gledao, a zaboravio kako se zove Nemica. Setio sam se. Kako se zove? Josefina Münzenbacher.
Više se i osjetila. Koliko je ona ostavila traje. Pa se znači, Josefina. To mu je prva simpatija. Josefina Münzenbacher. Münzenbacher. Josefina, slobodno ukucajte i vidjet ćete Josefina. Ako se ne ukuca, odmah nema šanse da zapamti. Da. Zapećem Münzenbach. Mislim da često se priča o toj nekoj kompatibilnosti. Ja mislim da do seksualne kompatibilnosti se stiže. Znači, vremenom. Ne moraju odmah da, što se kaže, ono, prvi mačić se bacaju u vodu. Slažem se. Znači, ne treba odmah da procenju na bazi toga da li je bilo lepo ili ne i da li iz bilo prve, hemi, iz prve. Bilo, tako je. Znači, moraju malo više da se investiraju, da stvaraju tim uz van odnose i tako. A posebno... E, kad se s nekim voliš, što je duže, to je bolje. Ja moram, mislim, yes. Što duže traje veza, sve bolje i lakše i sve lakše dolaziš do svega onoga što ti je potrebno. To zaista ja mislim. Tako bi tako trebalo je. Da bude. Sad, ne, da se Žika slaga. Posle godinu dana tu prekida, pa nije lud. Ide nova geografija. Evo vidi, da neću ja, ali moram, sad sam se nasmejao, sam setio mog drugara i ja to uvek nekada volim da se našalim, znaš. Kaži. Mislim, okej, okay, bravo. Ali, imaš minutu da zaključiš, ovako, već mislim, mi je... Znaš šta, meni je to sjajno. Kaži, šta je moj, od moj drug rekao. Znaš šta kaj je, brate? To kaj je, znaš, to seks i ovo to, sa ženom, postoje 5-6 godina, to ti je kao da si lego s ujkom od prilike. Zašto? Pa, a nije, ne slažem se, ne slažem se. Vidi ovako, vidi, samo se vi ne slažite. Realno, čitala mi ja neke knjige, ta strast, sad, ako govorimo o što strast, seks mora bude samo strastan? A ba bre, ja ti sad pričam, ti znaš kako je na početku, mili. To su bre, vidi, vatromet i tovarnice bili na sve. A to vama, dok vas foliramo, da doživljavamo orgazam, one oči, sekunde oči, kad prestanemo, onda gotovo sve. Slaže se, upravo sad hoću da ti kažem taj moment. Znači, negde postoji ta kompatibilnost, ali tražiti to u svakoj vezi da ti to bude merilo, to je ovo što kaže doktor. Znači, to bi bilo sjajno kad bi bilo tako stalno, ali nije. Tako je. Dakle, u tom smislu je vajem u drugar u pravu. Znači, negdje se desetka ujko, kada si lego s ujkom, to ti je otprilike tako. Mislim, ne bi baš tačno rekao tako da... Možda dobro. Bi ovo ali bilo slađe da ja kažem. Osjećaj slobode sa partnerom koji je tvoj dugi niz godina. Yes. Osjećaj slobode je divan, verujem. Ma kako to je ne? Sjajno. Samo što imamo, sad svako ima svoja neka očekivanja. I tu se, to smo se razumeli. Ne kažem ja da to treba da bude model, da bi neko očekivao to. Ali uvek se dođe do tog, nije samo seks, sejam brak, rekli smo malo pre, smo pominjali razumevanje. Poštovanje. I seks ima svoju jednu vrlo važnu ulogu. On ne mora od 1 do 10 da bude 10. Ali bi on trebao da ima jednu prelaznu ocenu da bude 5, 6, 7, 8, bravo majstore. Tako je. I to je taj moment. Ali ti kad imaš još 10 nekih ocena, pa kad se bereš to sve, negde mora da bude taj zadovoljavajući moment, jer imaš mnogo više faktora nego jedan faktor koji utiče na jednu međusobnu vezu u braku, ili tako? Jeste. I jednu stvar koju smo zaboravili celu ovu priču, ako pričamo o braku i zbog čega se ljudi sastaju i rastaju, moramo da uzmemo u obzir jedan drugi moment, prosto da pođemo od toga da svi mi, čitav život, napredujemo, sazrevamo, rastemo, učimo, čak i ja sad drugačije razmišljam nego o nekim stvarima pre 5 godina. Dakle, u tom smislu, ako se dve osobe, nebitno na kom nivou je svesti, možda sam ja, evo, tu, a ona je tu, je li tako? Tako i mi smo se sreli u ovoj tački, ajde da spojimo. Mi smo se tu sreli. Ali nakon 5 godina... Ako nismo zajedno rasli... Možda rastemo zajedno, ne rastemo u istom pravcu, jer ja više, sigurno da ja posle 5 godina, da li je to brak, da li je veza, da mi nismo iste osobe. Svako se individualno menja i ja sam drugačiji, kao što sam bio, sad sam drugačiji Žika nego pre 5 godina. Tako i sad neka moja partnerka, ako bi bila sa mnom 5 godina, ona nije ista osoba. A u kom pravcu se mi menjamo? Ne utičemo usko samo nas dvoje jedno na drugo, nego utiče sredina. Tako da u jednom trenutku, nakon 5 godina ili 10, može da se desi da to što smo u ovoj tački bili kompatibilni, prosto je to bilo ovako, samo kreneš, pup, ono se spoji. Posle 10 godina, pup, pup, pup. Zašto? Zato što se ova ruka promenilo se, taj oblik više nije ying i yang i kompatibilan. Jer su se dve osobe pomenile. E, onda imamo problem. Nakon 10 godina, mi smo u braku, imamo dvoje dece. Ljudi najčešće traže krivca. Krivac ne postoji. Mi se menjamo. Okolnosti se oko nas menjaju, mi se kroz okolnosti menjamo. Dođemo u situaciju da smo sad druge dve ličnosti. Nema krivca. Krivac ne postoji.
nego moramo racionalno da prihvatimo tu situaciju, da mi nismo, kaže, on se promenio, ili ona se promenila, pa naravno se promenila. Naravno da se i on promenio, jer je to prirodno stanje kod čoveka u uzrastanju, kao malo dete koje se menja. E kad u tom trenutku imate dvoje dece, imate nešto što ste već stvorili, izmenili ste, mora da shvatite da ste se promenili, pa onda ne da se optužujete ko je kriv, nego nema da pokušate krivca, da prihvatite koliko je moguće, da konstatujete te promene i da ih prihvatite kao svoje i da probate da ih prevaziđete. One mogu da se ispolje u hiljadu situacija. Evo, dao Žika odjavu umjesto mene, gasi kamere, gasi internet, nema više, vidimo se sljedeće. Je li vam bilo lepo svoj trojici? Pa moram ovo da ponovimo, vas trojica ste pričali nestvarno lepe stvari, prosto nisam... Dovedi nam žene neki sljedeći put. Dovedi. Čekaj, pa šta sam ja? Tri žene. Tri žene, još da budu s vama. Da bude interesantnije. A, misliš da bude molu... Pa malo da bude. Dobro, dobro. Bili ste fantastični, je li vama bilo okej? E, hvala vam puno što ste bili danas sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Deco, hvala, čao, nema više. Idemo na reklamu. A sada si vradila.